IP adresa snaga.naroda 361 5361 pozivni za Beograd 011. E, neobično zvuči, dobro dan i dobrodošli u Srbiju, zemlju čuda. Što se današnjeg dana tiče, vratili se sa odmora, je li tako? Ne znam koliko smo se odmorili, ali smo se vratili. Aleksandra odmahuje glavom, dakle, Aleksandra Arsović kao moja moralna podrška, ja sam Dragana Kukrić i evo, posle dobre dve nedelje, ponovo smo uživo na radiju Snaga naroda. Moram da priznam da sam probala, evo, ovako da vam se odmah izjedam ili bar da podelim nešto sa vama. U smislu da jesam probala zaista dve nedelje da budem ono što se kaže disconnect ili ti isključenam potpuno iz čitave priče, da probam malo da izvetrim glavu i čudan fenomen vlada u Srbiji definitivno, koliko god da želeli da ne govorimo o nekim stvarima, nekako se to prosto samo nameće kao tema, ali tu je onda onaj fenomen koji mene zbunjuje. Ako su ljudi već toga svesni, zašto ništa ne preduzima? Vidim da se svašta dešava po društvenim mrežama, to sam eto uspela da vidim. Sa druge strane, TV, probala sam da ga zaobiđem u širokom luku, ali već ako ima mamu penzionera, logično je da ne može. Znači, mora ipak po nešto da se čuje, tako da sam uspela da vidim sva ona glumatanja našeg dragog predsednika vlade, Ava. Ne, razmišljala sam i o tome, ako je Av kao inicijali, ali ja mnogo volim pse, pa nekako mi to dođe ku uvreda. Tako da ne, ali ipak je Aleksandar Vučić. Dakle, videla sam, da, kažem, ta glumatanja, videla sam one zanimljive stvari, hvalospev u smislu kako izvesna porodica radi po 365 dana u godini, eto, proizvode sve, a osim, ne znam, ulja, brašna i čega još, to kupuju ili već robnu razmenu vrše, nemam pojma, što je Vučić pohvalio i rekao da će takvim porodicama uvijek izaći u susret. Zanimljive stvari, da li da pričamo o tome ko je se pojavio na političkoj sceni sada na mestima rukovodećeg kadra od Beka, Kostića pa nadalje. Ma mislim, sve nam je poznato, sve znamo, treba da preživimo, kako ćemo, pojma nemam. Sve što znam jeste da telefonska pretplata poskupila, evo, struja poskupljuje, kradu i dalje, nemilice, otimaju na sve strane. Ko preživi, pričat će otprilike. To je, znači, ono što je period pred nama. Milice, velike pozdravi tebi. Dragana, radujem se tvom povratku sa odmora, nedostajala si nam takođe. Moram priznati da sam razmišljala o tome da li ću, rekao, ako kad se vratim sa odmora, doći u situaciju da prosto više ne znam o čemu da pričam. Međutim, na moju veliku žalost, Srbija jeste zemlja čuda i svakodnevno ne prestaje da me iznenađuje količina nezainteresovanosti i letargičnosti za sobstvenu budućnost svih nas zajedno u neku ruku, jer mogu da primetim, recimo, da ljudi nekako ne razumeju da je prosto možda došao moment da nema podela, da ili ste za opstanak ove zemlje ili ste prosto dovoljno sujetni da to ne razumete i onda bi trebalo ipak da se povučete. Kažem, jer sam videla neke prepirke između razno raznih, ajde kažem, takozvanih opozicionih ili van parlamentarnih stranki, kako god već, pokreta ili već građanskih ovih protesta ili onih 99% ili šta god. Ako ne razumemo da je moment da treba da se napravi neki stručni savet koji će spašavati ovu zemlju od propasti, jer je činjenica da smo pred njom definitivno, onda mislim da nam je sva priča uzaludna i možda je ovaj način upravo Snaga naroda taj da probamo ovde da se nekako okupimo, oni koji bar znaju i pokušavaju nešto da urade. Pre svega, evo, da pozdravim naravno i naše rasejanje, vidim da su i tekako zainteresovani za upravo tu vrstu pomoći. Ovim putem vas pozivam, naravno, ko mislite da treba da se spašava ova zemlja, dajte, ljudi, pomagajte što pre. Moj spoljni saradnik je tu. Kako si, Mićo? Nadam se da je bilo odmora iza tebe. Evo, kaže, dobar dan i dobro nam došlo, šefice. Baš će se Milan i Dijana malo opustiti dok Velja sa drugom dragim bez greške, onim erorom, ne vrati u uzbunu pobegulju Šuleta. Videla sam Šuleta, evo, nešto se bavi nekom kafanom, valjda će, ali pazi, kafana zatvoreno tipa, da se razumemo. Nema kod Šuleta tek tako da može bilo ko da sedne da pije, može samo proveren čovjek. Da, nadam se da si malo došla sebi na odmoru, ali ako si gledala svu ovu lažoviziju, čisto sumnjam.
Vidim ja da su ovih 100 dana Alekdinovine vladavine tebi dale luksus da se baškariš u Grčkoj. Kako da ne? Najdalje do Čortanovaca. Tamo je neki plac pa. Dakle, dobio sam informaciju pod znacima navoda da se stanovnice farme Muzhlaj, ne znam šta je to, žale na nedavne posetioce farmi. Kaže da su bili izloženi neverovatnom psihičkom stresu, maltretiranju, znaš ono, prvih 100 dana uspešne vlade. Kažu da ih je Bota ili ti Boris Tadić malo nežnije mazio i da su imali malo bolji standard. Baš mi je žao Šaruljan Milke. Šta životinje sve trpe skoro kao i mi obični ljudski svet. E ti govoriš o ovoj farmi o kojoj ja pričam. E, neverovatno. Znači, ovo gde je Vučić boravio, mislim, gde je rekao da to je ta priča, vidi. Ipak smo uhvatili ponovo, znači istu talasnu dužinu, svaka čast, Mićo. A inače, što se tiče tih 100 dana vladavine, dopala mi se ona fotografija, pretpostavljam da ste svi videli na fejsu, ono, kad sede Topalović i ovaj, sa onim bikom, koji je nesretno nije završio kako treba, samo ispečen bio, pa dok jedu i smeju se, kao šta, 40 dana, ma jok, 100 plus 2 godine. Eto, to je to. Dakle, pa u tom smislu mi će odmah prelazi na ono što fakti dele. U Crnoj Gori počelo svetsko prvenstvo u izležavanju. Nemoj da pričaš, kaže, samo jedno pravilo. Takmičari ni po koju cenu ne smiju ni sesti ni ustati. Prošle godine takmičenje je trajalo 32 sata, a titulu majstora izležavanja osvojio lokalni takmičar Marko Đurović, koji je i sada favorit. Kaže, ako ga ne iznenadi Zoran Babić iz SNS-a. E, moj Marko, da znaš samo da je kod nas u Srbiji tajno nezvanično svetsko prvenstvo u toku već decenijama i potpuno si u pravu, nažalost, oni koji nam rade o glavi pune džepove i očigledno nisu zainteresovani za nas. Zorane, dobar dan i tebi. Evo, kaže, profesor Rašković je umro 28. jula 1992. godine. Dobro nam došlo danas nazad. Nedostajala si, hvala. Takođe, nedostajali su mi zanimljive priče, nedostajali su mi zanimljivi ljudi, u svakom slučaju pametni ljudi koji se trude da, eto, nešto promene u ovoj zemlji i da bude okolinu. Nadam se da ćemo uspeti da razbudimo narod do te neke vrele jeseni. Kako su ono predviđali nešto kao otprilike spontane pobune, to sam videla otprilike kao jedan od naslova. Još bih volila da zaista poverujem u spontanu tu priču i ovaj, da mi daju neki, ne znam, Lili Hip. Šta ima Alisa u zemlji čuda? Ima svašta, ima onog Zeku belog, da šeširđio ludog. To je to. Dakle, u nastavku programa, kažem, eto, volila bih možda pomalo, da ne zaboravim, svakako znam da ste u prepodnevnim satima govorili o onome što je obeležilo neka dešavanja ranijih godina, a što ova naša vlast i oni koji su vlastodržci svih ovih godina nekako sramotno zanemaruju, to je Oluja. Takođe, moram priznati, tada sam takođe bila na nekom odmoru i nisam znala šta se dešava. Kad sam se vraćala sa mora, kolima smo putovali, čekali smo kod Ljiga negde otprilike neka 4 sata na putu, potpuno u neznanju, naravno, tada još nije bilo ni tih mobilnih telefona. Šta se za Boga dešava, mislili smo da je neka teška saobraćajna nesreća i onda je kolona krenula da promiče pored nas i meni je nekako ostalo u sećanju na jednom traktoru stariji čovjek, stariji srednjih godina, negde bliže 60, ajde kažem, 50 i neka, sa slamatim šeširom u majici, onoj potkošulji, koja je onako bila poprilično prljava od tog silnog puta, u prikolici, sa nešto malo stvari i mnogo porodice i male dece. To je nešto zbog čega sam plakala i ta slika nekako ostala da me proganja. A to je nešto čemu se ovde nekako ne govori, prosto kao da naši Srbi koji su od tada pobegli pred agresijom, jel? Nisu ni postojali. To je otprilike nešto zbog čega stalno smo u toj priči da nečega treba da se stidimo i to je nešto što onako nikako ne mogu da razumem. To je, eto, kažem, na osnovu one priče koju ste govorili čitavo prepodne, da sećam se toga i sećam se koliko je uopšte i ljudi bilo na odmoru tada, dosta. Više se putovalo nego danas. Dok su na nekim drugim mestima naši ljudi stradali. Mislim da ni tada nismo razumeli
koliko treba da budemo jedinstveni, koliko treba da se okrenemo jedni drugima i da, eto kažem, pomažemo na kraju, jel? Nadam se da ćemo sad uspeti, ko zna iz kojeg puta, ali vredi pokušati. Evo, Zoran dodaje, da, aha, Gorna bila profesoru, da, bila je danas Milanu, kaže, ali neka si se ti nama vratila i pretekla, Čortanovci sa čudom. Mogu ti reći da jesu. U svakom slučaju, evo, Mićo kaže, da li Tončica ili Tončika mogu pustiti ovo sa YouTube-a, Vučić i Tangi mogu mu pustiti, da, i videla sam taj, ovaj, klip, ajde, probat ćemo nešto. U svakom slučaju, zanimljivo je, ako ne pustimo mi, eto, preporučujem svima, nađite na YouTube-u Vučić i Tangi. Dobro je. Ajde, kažem, fenomen koji meni nekako fantastičan jeste upravo taj, šta to još treba da se desi ovde, ko to još koliko love treba da mazne ovom narodu, da li zaista treba da uđemo u situaciju da se recimo i ovde ljudi spaljuju ili ne znam, nekakve spontane pobune prave, da bismo razumeli da je krajnje vreme da se neke stvari u Srbiji menjaju, znači fenomen koji mene muči. Još jednom želim dobar dan svima, nadam se da se ne čudite mnogo ovih dana. Mada, sad mi nešto prolazi kroz glavu, ne mogu da ne pomenem. Pošto znam da je vreme odmora, eto i ja sam došla sa njih, sa njega, ovaj, jel? Kaže Vučić, kako je rekao, ne može niko da ide na odmor. Ili je preporučio ministrima da ne idu na odmor, pošto za Boga imaju mnogo ozbiljnog posla. Samo ne znam da li će biti ona priča kao gde si pocrneo kao kod babe na selu. Pa teško, zato što nema više onih sela. Ali možda prođe, ko zna. Dobre igranke se igraju kod nas u Srbiji. E da, Srbija zemlje čuda, još jednom evo za one koji su se upravo sad uključili, čisto da znate da nije reprizni termin, da smo ponovo uživo, odnosno da napokon, jel, smo svi na okupu ili ti vratili se neki s odmora, neki možda i planiraju malo da odmaraju, vidjet ćemo. U svakom slučaju, koliko god se trudili da se odmorimo, nismo baš nešto previše uspeli, moram priznati, bar što se meni tiče. Aleksandra isto sad kaže, više umorna nego odmorna. Ja sam pričala o tom fenomenu u smislu da koliko god sam probala da se isključim iz neke dnevno-političke priče, nekako mi to nije polazilo za rukom, ne zbog moje neke prevelike radoznalosti šta se dešava, nego prosto zbog moje okoline koja očigledno prati sva ta dešavanja. I sa druge strane, taj fenomen koji mene nekako neodoljivo mi je nenormalan, u smislu da svi prate i svi imaju komentare kao da li je moguće da neko da ovakvu izjavu ili čak da li je moguće da se neko ovako ponaša, ali naravno ništa se povodom toga ne preduzima i koliko je u stvari sve to potpuno jedan onako sumanut proces gde vidimo, znači, sva ta dešavanja, pa između ostalog evo vidimo i ono što je Kurir preneo, ako se ne varam, što se Sergeja Trifunovića tiče, našeg vrsnog glumca, koji je preneo aforizam, jel tako, ne pijem votku, ne znam šta je bilo još, ne pijem votku, ne znam šta sve ne radim, u svakom slučaju već je zaveo sankcije Rusiji, pa u tom smislu šta mi možete, pa niko ne želi ništa ti radi, barem što se mog nekog ličnog zapažanja tiče. U svakom slučaju, kad već pominjem Rusiju i sankcije prema Rusiji i povodom ultimatuma, to je saopštenje informativne službe pokreta Dveri, da je povodom ultimatuma iz Evropske unije da Srbija uvede sankcije Rusiji, pokret Dveri će održati konferenciju za medije sutra, 5. avgusta u 13 časova u medija centru pokreta u Višegradskoj 6/1. Na konferenciji će govoriti član starešinstva Dveri Boško Obradović. Dveri od vlasti zahtevaju da kaže ne ultimatumu iz Evropske unije ili da raspiše referendum ili izbore na kojima će se građani izjasniti da li su za uvođenje sankcija Rusiji. To je jedno saopštenje, pa ovim putem naravno sve medijske kuće su dobro došle u medija centar pokreta Dveri u Višegradskoj 6/1 sutra u 13 časova. Možete čuti šta će reći član starešinstva pokreta Boško Obradović. U svakom slučaju, to su oko neka zanimljiva dešavanja. Dobro, videli smo, znači, tu priču oko
Angele Merkel i Putina, vidim da se tu neke stvari zakuvavaju, hoće li reći, neće li reći, šta će se tu dešavati. Ja na sve nešto mislim da su oni dovoljno pametni da ne naprave sebi neku tako žestoku igranku kao što je zameranje sa Rusijom na taj način, ali bože moj, mislim, sve je moguće, više prosto ne znam da li je samo Srbija zemlja čuda ili mi živimo u tom nekom čudnom vremenu. Da, u svakom slučaju, da, evo vidim, Aleksandar s nekim priča preko telefona, a taj neko želi da priča s nama ili samo s tobom? A da, može da se ispriča i posle, otprilike, dobro, važe, ispričajte se vi, pa ćemo mi nešto malo kasnije. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošla. O, bolje te našla. Kakav je to način odmor? Nema odmora dok traje obnova. Da. Evo, vidi. Sve kako kuka nas dragi premijer, kaže, nema odmora dok traje obnova. Pa to rekoh negde na samom početku, ne znam da si čuo, sam ne znam hoće li da se vade na onu foru kao bio sam kod babe na selu, znaš. Zašto si pocrneo, bio sam tamo. Ono. Pa moguće, pa je li bio sad ono selo? Ovo mesto da su održali oni sednicu vlade, ja mislim da je pun pogodak. Mhm. Jer su veše, išli su da maze koje kakve teliće i kraviće i to ostalo. Pa dobro, to je već proveren sistem, ako se sećaš i Tadić. Znam, to je Sjor Bota lansirao još u svojoj predizbornoj kampanji. Samo ja sam u jednoj dilemi, koliko će da se otrili novi telići i na koga će da liče? Da. Jer ovo je jedna dilema koju ja moram da razrešim na jedan specijalan način. Mm-hmm. Mislio sam da se ne aktiviram ni jednu stranku, ali sad moram da uđem u Naprednu stranku. Jeli? Jesi. Čime se te to tako pridobio? Svaki predlog koji se da u korist našeg dragog premijera mora da potekne iz njegove stranke. Pošto je on tako zakazen genije. Da. A čekaj, video si... Koji živi i radi bez mozga. Ja moram da uđem u njihove redove i da predložim njega da dobije Nobelovu nagradu. Pa znaš da je rekao? Kako je rekao? Nije tačno da on ne prihvata kritike, samo ne od onih koji ništa ne rade. Pošto je on čovjek poznat po tome kako je veliki radnik. A on jeste veliki radnik i ja mislim da će ovo poljoprivredno dobro i ova sala u Matkom gradištu, da, u Gračacu gde je 10, on bio, da procveta. Aha. Da će krave da daju mnogo više mleka i imaće mali telića i sve to procvetaće. One mašine će same o sebi da rade. Ne treba im ni gorivo, ni mazivo, ništa. A ne pa normalno. Ono madaljinski. Telepatski. I zato sam rešio da bi ja dokazao koliko sam veliki radnik da se učlanim kod njegovu stranku. Da kažem, aman ljudi, predložite to genije za Nobelovu nagradu. Mm-hmm. Pa makar Nobelova nagrada za glupost. Pa dobro, pazi, ne mislim da je loš termin uopšte, da se uvede i tako nešto. Mada ima, to su one, kako se zove, Darwinove nagrade. Ne, Darwinova i sve to, Nobelova nagrada je poznata. Što da on bude različit od njegovih velikih prijatelja sa zapada koji su okitili sa tim titulama Nobelovaca, Nobelova nagrada, to je za ovo, to je za ono. Pa dobro, nije on, pazi, nije on da išao dalje od Srbije, tako da teško će da ga to uvrste u tom priču. Ajde mi, pa Ivo Andrić nije išao dalje od Srbije, on je pisao o Srbiji i o srpskom narodu, pa je dobio Nobelovu nagradu. Pa nemoj, molim te, Ivo Andrić, nemoj da mi porediš te, brkaš me babe i žabe. A ne brkam ja babe i žabe, ali ovo je... Ivo Andrića su prevodili, čoveče, ko će da prevodi Aleksandra Vučića, šta je s tobom? A prevode njega zemnog preko vode kako hoće. A sve se plašim da je tako, da. Prevode njega zemnog i preko jez, vode. Jes, on jadan najman ne zna šta čini. Jel to? A ne zna šta čini. Pa nije mu ni čuda, on ti je medicinski fenomen. I vi radi bez mozga. Da. I zato mora da se mi posvetimo da ga dignemo bar ako je čovjek toliki genije. Mm-hmm. Zašto da ne bude i Nobelova, zašto okitimo i mi još jednim Nobelovcem? Nije zgodno, niti je višak imati još kojeg Nobelovca. A kaže mi, kako si ti? Pa, kao svi mladi, dobar u nekim problemima, ali zvučit ćemo se.
A, dobro, tati je dobro, izvučit ćemo se, aha. Izvučit ćemo se. I meni se čini da će tako nešto da se desi svima nama. Pored ovako genija, ako ne propadnemo, nismo uradili. Jer ovo su sve njegovi potezi koje on plasira i koje glumaca po kojekakvim televizijama, prosto da čovjek ne veruje. E, a moram da te pitam, pošto već pričamo o njemu, da li si primetio jednu stvar od kada je Vučić počeo priča o ovom Beogradu na vodi, da mi nikako da izađemo iz ove vode? Kiša nosto pada, čoveče, vlaga nas ubi. E, pa Bog plače od radosti, to su da. Radosnice za to genijalnu ideju. Ne znam, sve više dokazujemo onu Teslu, jel tako, svetlosnu formulu, znači koliko su reči važne, znaš, voda, toliko se pominjala, evo je, ne možemo bez nje. Znači, nadam se da će presuši više, da će i ove Arape da isprati. Pa, to su sve neke naši neiscrpni resursi i ona mora to da malo koordinira. Jer ne može Srbija da opstane ako on ne da su boj lični dotrije. A sve to mora tako lepo da se zalije, da se prijim. Ako nema vode, kako će biljka da se prijim? I pa, taj da. Beograd na vodi je neka čudna biljka. Ne, nego mi ličimo pomalo na biljke, to hoćeš da mi kažeš. Živimo samo od sunčeve sve svetlosti, znači pošto više ne moramo ni da jedemo, ni da pijemo. Ne moramo ni da jedemo, imamo vode dovoljno, ajde da se zakopamo u zemlju i da krenemo da bujamo. Jel' takav genije i izmisliti novu vrstu humane fotosinteze. Ćemo mi da stvaramo i nove vrste gasova i svega toga. Naravno. I on pusta svoje gasove na veliki. Zemun mi je na mestu, to znam upravo odatle dolazim, znači ništa se novo ne dešava, osim što prvo majsku rade. Pa znam, ima tu dosta njegovih bisera, to su upravo ideje njegovih stranački kolega. Sve su to ideje od koje čovjeka najprostije zaboli glava. Kad vidiš koji su efekti i kakve su ideje. A reci mi, evo, pošto ja otvorih tu temu danas, da li, pošto evo vidimo, pratimo, znači svi očigledno vestima koliko se trudili da ne čujemo mnoge stvari, kakav je to fenomen da ljudi u suštini znaju da to nije istina, ali da ponovo negde nasedaju, jer očigledno, mislim, nasedaju čim ćute. Ne znam, to mi je nejasno i ne mogu ja to da se prizovem i da nazovem psihologiju mase i naroda, to je psihologija lica. I svako mora da razmišlja o tome zašto je dozvolio sebi da bude prevaren i da bude ga lažu tako masno, da ga gledaju u oči i da ga lažu. To je naš problem, svakog pojedinca, ne možemo se zvariti, ajde ovo, ajde ono. Mi smo sami krivi što dozvoljavamo da nas toliko lažu, mažu i da nas kradu. Svako treba da stavi prst na svoje telo i da kaže, ljudi, ako ti je loše, dokle tako je, da trpiš više. Ljubo, pozdravljam te. Veliki pozdrav i preporučujem ti dalje letovanje na obalama Panonskog mora. Da, tu sam stalno. Veliki pozdrav. Sve najbolje, pozdrav svim snagarima. Takođe. Evo, samo da obratim pažnje ovde, jedan od tekstova imate u Blicu, Vučić je ali o Gazi za nastavak dijaloga i uspostavljanje mira, ili tip predsjednik vlade Srbije izrazio je danas na sastanku sa ambasadorima više arapskih zemalja uverenje da će se bliskoistočna kriza okončiti mirnim putem, kao i da će međunarodna zajednica imati snage da spreči humanitarnu katastrofu u oblasti Gaze. Niće komentariše da se on pita, rešio bi to kao i sa svojim narodom sa severa Kosmeta. Može biti lako. U svakom slučaju, užasne su slike koje dopiru do nas. Nije mi jasno. I, mislim, to je u stvari taj fenomen koji očigledno vlada ne samo u Srbiji, nego svuda u svetu, gde su ljudi potpuno postali, ne znam, indiferentni prema onome što im se dešava. Evo, Mićo kaže da treba se sjetiti dragog Dušana Radovića, jer u subotu će se navršiti 3 decenije od njegove smrti. Malim slušalcima prvi se obratio sa Poštovana deco, a smehom uz melodiju Ranu zoru godinama je budio Beograd. Dakle, u subotu 16. avgusta biće 3 decenije od smrti najvećeg mrguda među decom Dušana Radovića. Dušan Radović je, kada bih hteo nekoga da pohvali, najviše što može, kazao da je pismen, a to znači produhovljen. Ako je nepismen, aljkav, prosto, to je bila najteža diskvalifikacija, kaže akademik Matija Bećković.
Radović o sebi govorio da je šnajderka koja šije po kućama, a kada je objavio svoje rečenice u čepnom izdanju Bigza, napisao mi je: ovo je malo mrva koja će ostati posle mene. Međutim, te mrve su nešto najdragocenije što ima naša pisana reč. On je bio učitelj modernog mišljenja i besede, ima više poezije u razglednicama koje je Radović slao prijateljima s puta nego u mnogim knjigama, ističe sagovornik. Duško je, kaže Bećković, mnogo voleo nove izume, a evo Mića dodaje: bojim se da Alek Din ne izgovori nakon projekta Beograd na vodi te reči: ovo malo mrva koje će ostati posle mene. Bojim se i ja, mogu ti reći, mada nekako evo danas sa sve nekim lepim imenima mi poredite i Vučića, nešto mi se to ne slaže nekako, nikako da uklopim te domine. Ovo mi je duplo golo, a ovo su ipak ovako one šestice. Evo Nenad kaže: zdravo Dragana, veliki pozdrav iz Kvebeka, tebi i svim snagašima. Hteo sam da se čujem sa tobom, ali u vreme pauze ti nešto pitam. Evo, ajde, u vreme sledeće pauze nije nikakav problem. Veliki pozdrav i tebi, nadam se da si dobro putovao. Eto, imali smo prilike pomalo i ovde da se družimo. Nadam se da je ovako sad neka stvar malo legla ili možda da se nešto pomerilo sa mrtve tačke. Darko: Gago, noće s begam iz zemlje ludila, odoh kući. Veliki pozdrav, šta da ti kažem, drago mi je što ideš na neko mesto gde je manje ludila, nadam se, ali nije mi drago što ideš iz ove zemlje. Nešto mi se čini da je vreme za povratak, ali šta da radimo, situacija je očigledno takva, trbuhom za kruhom, jel? Evo, Ljiljani veliki pozdrav, kaže: ao, jel ste počeli da radite ili ovo repriza? Jel ovo Dragana radi? Radi, Dragana, evo, pristigla. Ne mogu da se pohvalim u smislu kao došla sam zato što sam se odmorila, nego evo, došla sam zato što je prošla dve nedelje i to je sve. Ništa se značajno nije promenilo. Evo, i Bobanu veliki pozdrav, kaže: Gagili, a tu si ti, jesam, tu sam. Veliki pozdrav narode, još jednom evo, okupljamo se lagano. Darko kaže: videh prošlog ponedjeljka Beograd na vodi, poplavljene ulice po Beogradu od kiše. Bre Vučko, stvarno radi na projektu Beograd pod vodom, tuga za sve u Srbiji. Jeste, da znaš. I ono što je značajno, što malo pre pomenuh, eto, i šale u razgovoru sa Ljubom, ali činjenice govore u prilog tome da od momenta kad je počelo se govori o tom projektu, mi evo nikako da se osušimo, što naravno upućuje odmah na najviše, na poplavljene krajeve. I ovom prilikom vas ponovo podsjećam na sve ljude koji su postradali u ovim poplavama, koji su ostali bez svojih kuća, da imate mogućnosti preko našeg sajta da pogledate kome je ta pomoć neophodna, barem za one kontakte koje mi imamo direktno, znači sa njima možete stupiti u kontakt i probati, ukoliko možete, na neki način da pomognete ljudima koji očigledno čekaju tu pomoć koja nikako da pristigne. Ja ću i dalje pratiti sva ta dešavanja, kao što su i neki ljudi koji su kod mene gostovali. Sećate se i Ognjena koji je bio baš neposredno pre mog odlaska na odmor, gde je čovjek govorio o tome koliko je stanje loše u Obrenovcu i kako se ništa ne preduzime. Evo vidimo naravno da sad kreću ponovo nekakve akcije zatvaranja mosta, ne znam, ljudi se bune, ali nešto mi se ne čini da je to još uvek ono što bi se reklo prava stvar. Bojim se da to ne dovede do one priče oko tih takozvanih spontanih pobuna ovako na sporadičnim mestima. Ljiljana kaže: hvala Bogu, dete. Ovde je nešto što je rekao Marko Đurić, jel, ja hoću da Albanci dođu u neki deo Srbije i da se osjećaju normalno. Pa kao do sad se nisu osjećali, šta, ne razumem. Pa ne, jedino ako je do njih. Ako su oni nenormalni, ne znam šta drugo da kažem, mislim, ko je... Mislim, svakakve gluposti ima da se čovjek nasluša. Mislim, da, eto, šetam sa teme na temu, ali dobro, nekako prvi dan mi je, posle te dve nedelje isključenog programa, pa nije ni čudo, ali ljudi, o čemu pričamo? Pa u Srbiji je svega 60% Srba, znači sve ostalo čine i Albanci, i Jevreji, i Hrvati, i kogod, mislim, i svi se ovde osjećaju normalno, tako da ne razumem, jedino ako je do pojedinca.
sasvim sa ludacima, šta ćemo, mislim, to je nešto što ne možemo da, jel, prenebegnemo. I mi onako šta, idemo već, jel, ulicom, svako priča sam sa sobom i to postalo normalno. Sve češće je taj prizor da po Srbiji, to možete vidjeti po Beogradu posebno. Šta Boban kaže, Kamberi od prvog da plaćate struju, Kamberi, struja se plaća, ništa mi nije smešno, Kamberi. strašno. Kaže Ljeljana, a pa nisu, veliki Trnovac, štangla u šofer šajbnu, kad je Popovuk rekao struja mora da se plati, videla sam to što se dešavalo u Trnovcu. Pa nije da se ne dešava kod nas svašta nešto ovako što bi se reklo lokalno. Imate tako da negde dobiju štanglu, negde nema šanse, kao recimo što je kod nas ovde slučaj, idu tako po kućama, seku struju, evo, Obrenovčanima takođe traže naplatu svih mogućih računa, bez obzira što ljudi jedva kraj s krajem sklapaju, ne mogu da prežive, znači da prežive dan, o tome govorim, a kamoli o tome da se vrate u svoje kuće, mislim, to su neke stvari koje očigledno neko ovde dobro zanemaruje, a vidim da što se naše vlasti tiče, nekako valjda očekuju neko čudo, to će samo od sebe da se reši taj problem. Toliko su ažurni, pošto nemaju kad od ovih obilaženja farmi i ostalog zezanja naroda. Zaista ne mogu da izaberem neku nežniju reč u celoj toj priči. Šta kaže moj spoljni saradnik? Evo, kaže, Vučićev nezavisni RTS. E, nisam mogla da otvorim to na teleprompteru. Zašto? Da li je teleprompter opet u padu? Nisam sigurna. Jer, kaže, Vučić razgovara sa kandidatima za novog direktora RTS-a. Jedan Dejan Jočić, ne znam baš. Dva je Veran Matić, tri je Goran Karadžić, četiri Srđan Đurić, pet Milomir Marić. Može i Petar Glupović. Da. Vučićević, ovde piše nešto malo drugačije. Željko Mitrović, ma, kaže, kakve face. Nadam se da Čika Drgančetov smartfon radi dobro i da će nam se javiti sa raportom iz Kosjerića. Takođe, eto, ovom prilikom i njega pozdravljam, naravno sve naše snagaše, kažem, drago mi je da smo tu. Da, nisam zaboravila što se naše akcije tiče, sad ćemo krenuti u realizaciju svega toga, s obzirom da se eto vratih sa srećom, pa ćemo normalno onda voditi računa o tome da probamo da promovišemo ovaj radio na najbolji mogući način, odnosno da pokažemo ljudima gde još uvijek ima zdravog razuma i gde možete zajedničkim snagama da kažem, upozorimo naše sugrađane, ako je to politički korektan izraz, da zaista mogu nešto da urade po pitanju svog života i svoje budućnosti. Jedna od stvari koja takođe nije zaboravljena, znači evo probaću da izađemo susret svima vama koji ste mi preporučili pre samog odlaska na odmor neke ljude koje ću pozvati u goste, tako da se nadam da ćemo imati prilike ovde da čujemo neke od njih u ovoj nedelji, u narednom periodu, gde ćemo moći da razgovaramo o nekim značajnim temama. U svakom slučaju, da, pozvaću naravno neke ljude kojima je takođe jako potrebna vaša pomoć, a u pitanju su ne toliko veliki iznosi koliko prosto saosećajnost ljudska, da razumemo, znači da je potrebno nekome vrlo malo da bi mogao da funkcioniše, barem što se zdravlje tiče. Previše jada nas je pritislo, to mi se čini da je tako neka dnevno politička situacija, barem što se nas takozvanih običnih građana tiče, pošto me to obično mnogo nervira. Da, još jedna od stvari koju evo Mićo preporučuje, fonds.ru, javni dug u vreme Koštuničine vlade bio 29,3, je li tako,
pod vladom DSS-a dosigao 60, sad iznosi 65,1. Da, vlada sasvim pogrešno ocenjuje svoj rad, a to je zato što ne ocenjuje rezultate, već sam rad kao golu formu. Broj donetih zakona jeste veliki i približava se obećanom broju, ali to ništa ne znači kada se radi pogrešno. Onda je bolje da se radi manje, šteta je manja. Vlada radi pogrešno, broj zaposlenih se od 2008. godine stalno smanjuje i od 2 miliona pada u 2012. Godini na 1.700.000, a za poslednje dve godine vlasti SNS i SPS se smanjuje za još 40.000, pa se nezaposlenost sa 12 popela na rekordnih 26% radno sposobnog stanovništva. Čega se pametan stidi, budala se ponosi, jel, dodaje Miću, i potpuno si u pravu. Dobar dan. Gde si, Violeta, kuća stara? Još da si bliže, pa da me lupneš. Ih! Ne, sad je druga cena. Je. Eto šta čini leto, moj Gorane. Gde si? Evo me. Šta ima? Mogu ti reći baš ništa. Znači, to je dobro. Znači ista meta, isto ostajanje. Ista meta, na moju veliku žalost, baš tako. Pa do. A nisam vas slušao, sad baš kažem, Aleksandar, ni ja, radio sam u sad, nisam bio nigde. Nisam baš izlomio, da ne kažem šta, radio sam kao. Ima neki ljudi se kreću tamo, šetaju, pa da iskoristim ovaj avgust mesec i nisam... Je li ima naroda? Pa ima i među 16 i 160 hiljada. Ima nas dosta. Ne, pitam te bez šale, pošto mi se čini da nešto malo ljudi putuju. Onako ima. Ima je, kao prethodne godine ili... Nije. Ne. Nije. Za moj posao ne treba mi ne znam šta, ali... Ima onako, mislim, ali nije kao ovih godina. Nije. Nije. I vreme loše, ubi kiša svaki dan. Hidio sam pobegao za 10 minuta, preksima čisto, večera sad će da bude, ne znam, i tako. Beograd na vodi potopi celu Srbiju, evo ti je čudo živo. A šta sam ja rekao tamo u decembru, januaru, ti se toga ne sećaš? Ne mogu da se podsjetim. Pa sve što smo bliže Evropskoj uniji, sve će da budu veće muki i kazne. Mm-hmm. Sam rekao da će da bude. Ajde se, evo ta će da bude neki zemljotres tamo negde oktobar, novembar. Ja sam ti rekao, ako oni obrenala se naprave, ja ću da lajem. Mm-hmm. To je mrtav grad, nema toga ništa. Ja se bojim da je tako. Nema toga ništa, zato oni ne daju pare. Ja se bojim da je tako i zato apelujem svaki dan, barem odatle pomoć da stigne ako već... Zato oni ljudima i ne daju pare, to treba se potopili, da se struši, nešto oni imaju u planu. Nije to slučajno. Bili su tu ljudi iz Hrvatske koji pričaju kako je to sve bilo, kad je bila ta poplava, odakle sve reka došla, voda dolazila. Mm-hmm. I šuma, i njiva, preko brda, ne znam ni ja šta je bilo i kako je to bilo. Mm-hmm. Isti scenarij bio tamo i u Republici Srpskoj i tamo, šta ti ja znam. Ništa to nije bilo. Kiša pala, vid kiša pala, pa kiša pala, pa nije poplavljen grad za 15 minuta, pala. I sinoć ovde bila kiša i prekinoć bilo nevreme i sve, pa šta, nego Bog sveti zna šta se radi i kako. Jeste čudno, da. Ne, ovde, evo, znaš kako je juče bilo, evo, veruj mi, baš gledam, mislim, ja išao sam u kući, baš ono žurio da me ne ubije negdje od puta. Znači, 8:30 uveče, evo, kunem ti se, znači, i tamo gde je vedro negdje u daljini, vidiš kao ono, mrak je već, znaš, ali... svetle boje, ono nebo, kao dan da je. Uh-huh. I onda jedan ogroman oblak crne, ali crne boje, znači crna boja. Ja stvarno nisam ono vidio nikad u životu. Uh-huh. I onda ga sruči, ono, ljudski sruči tamo gde su čarapani pobi sve živo, tamo prema Trsteniku i ta sela, ne znam baš, reku tamo, ne znam ja kako se vi zovu, nije ni bitno. Uh-huh. To morava kao odvuče tamo i sve ih omati i šta znam, ne znam, strašno vreme i omorina i zapara i ne može da se diše. Ne može, da, vlada je ogromna. Meta zdravom, a ne bolesnim ljudima i šta ti ja znam. Da, po Beogradu hitna pomoć kao luda radi. Pa i ovde isto radi, što je malo mesto, pa čuješ s vremena na vreme sirenu toku dana i, uh-huh. i to i teško vreme i sve ovako i šta znam. Svi ljudi što ja tu neki put tako popričam s njima,
Pa bre, niko nije za ovo, svi se čude, svi udare u glavu, u zid, niko ne vidi budućnost, neku perspektivu, šta će da se desi, svi kažu da ovaj nije normalan. Evo, tako je, i tu se sva priča završava. I ništa, i ja opet ti kažem, možda sam to jedan put i rekao, ja mislim da je opet neka sreća što budućnost ove zemlje ne zavisi od nas i što će nešto se desi mimo, ovako, mimo Srbije što će da izmeni ovo. Znači, ako mi čekamo, ništa ne možda, teško možda se izvučemo mi iz ove situacije. Ovo je fantastično koliko su se ljudi odrodili. Mislim, problem je upravo taj što više niko ne prepoznaje tuđ problem kao nešto što je i moj problem. Ako je meni dobro, meni je dobro. Uh-huh. Ako meni nije dobro, nikom nije dobro. Upravo tako. Tako mi razmišljamo i to je. Gledam ja, snimam ja tu, pričam ja i sa mladima i sa starima i sa desnom, takav posao dolaze ljudi, ovo niko nije zadovoljan, ali gleda, znači svi imaju jedno isto mišljenje da ovaj nije normalan, da nas vodi u propast i sve to, ali niko ne može da povuče nešto, da li nešto treba, da li nešto ovo korupcije može se desiti pa da narod nešto... Pa, ali pazi, ali opet neko treba da povede. Ne može, ja opet kažem, može sutra Obradović da drži tu konferenciju u jedan i sve to čuo sam malo pre kad sam došao. Ali neko mora neko da povede. Ne može narod sam da se organizuje i to je. Ja, moje mišljenje, šta znam, jel Obradović ako čeka izbore i to do izbora neće da bude ništa, jer mi ako udarimo sankcije Rusije, ode Sandžak, ode Medveđa, Preševo, Bujanovac, malo sve će da nas rasepe, da nas rasture sve. Ne Rusi, nego ovi. Oni nas zato i navlače na tanak led, da Rusi dignu ruke od nas i da kažu, e, onda, da ne kažem šta, radite za šta hoćete. Ma da, ali meni se čini i da bi takav potez uvođenja sankcije Rusiji malo ovako Srbiju promenio, mislim, u smislu... Ali ne, da te pitam, mislim, šta sad mi njima možda uradimo da im naudimo? Koje su sankcije? Mislim, ne znam koje sankcije mi Rusima možemo da uvedemo... Da oni osete to. Da oni to osete, a da mi kao, eto, budemo zadovoljni. To isto ja kad bi uveo sankcije moje majke, što ima penziju 2000 evra. I sad moje majke ide udara glavom u zid, sin uveo sankcije, a ja slepac, a ona, A ona ima 2000, a ti nemaš ni 200. Ne, da bom, mislim, to gluposti neke, to, man, nego tu nas navlače na to da sutra dan i ovaj kaže, pa dobro. A čovjek je lepo rekao, nemoj da zaboravite prvi drugi. Ili nas navlače na priču, otprilike da imamo čime da se zamajavamo, dok oni završavaju neke druge stvari. Ja se opet... Dok uvode Beka i Kostića. A sve se vraća. Je li moguće, vidih informaciju da se čak i Labus vraća, da li je to moguće? Pa što nije moguće, pa gledaj, primjer, Dinkić nije hapšen nikad. Čovek koji je uništio sve, najveći lopov, hoštaper, baraba, ološ, prevarant, lažov, ne znam, mislim to dovoljno pismen da kažem šta je sve. A čekaj, jel on beše samo on, jel on ima oni šest šoljica ili... Pa fali mu tamo, nešto mu fali za garnituru. Zamislite kad on nije hapšen, čovjek koji je uništio sve, od SDK, Jugobanke, Beogradske banke, koje su sve te četiri banke bile, sve. Znači neko stoji iza njega, neka sila stoji, rekli su, ne diraj to. Kao što su rekli za Davinića, ne dirajte ga Šutanovca, ne dirajte ga Tadića, ne dirajte ga Labusa, vratite ga sad, eto vidi da i njega sad kao... to ti kažeš vraćaju. Ne znam, ja sam to slučajno sinoć nabasala, nisam sigurna da je proverena informacija na nekoj. Da, ali sam bila onako zgranuta, rekao da li je moguće. Evo, ja ti kažem, evo, da li je moguće, pazi, ajde, pusti Miškovića, da li je moguće da ovaj, kao da ovaj, Dinkić nije za zastup? Naravno. Pa to je vam pamet, ti misliš. Onda sve pusti. Sve pusti iz zatvora, ako Dinkić ne treba da ide u zastup. Ali, da ne ide. I to još pliva čovjek, pliva. Onaj Krstić dao ostav, on ga stavio za savjetnik. Da. Oni se zezaju s nama. Baš žestoko. Zezaju se. I ovo juče, pazi, juče sam spavao kod sina tamo u sobu i on tamo gleda Pink. Sad sam mu rekao, spomenuo sam mu majku.
I bio ovaj tamo na neko, u nekom dvorištu, na nekoj farmi tamo. I veruj mi, dva puta se budim kad on spominje neke džukele tamo, kučiće neke. A u stvari rekao, evo, kad ja završim, kučići zalaju. Znači, on se zezda s nama, pazi, on je to rekao. Znači, dva puta sam se budio kad on spominje neke kerove tamo, nešto, ne znam ni ja. I sinoć, bilo je nevreme i nema ova kablovska, ima samo B92. Kad on ima tamo nešto, 100 dana vlade. Da, vedela sam. Da, i vidim, on počelo da premire, pauza 10-15 sekundi, gasi to, prijatelju moj, mislim da nisam ni slušao podvore. A nije bilo kučića u pasade? A to je, ne, kučići su bili preko dana. Javio se tamo s neke farme, ne znam gde je bio. Ma da, to sam i ja komentarisala. Pominje tamo neko, ima milion litara mleka. I ovo, ma čudo je, da, čudo jedno, kako je moj, da, i, u stvari on samo pokazuje kako, ako hoćeš, možeš, znaš. Ajde, ja hoću. Ali, eto ti, kako, ti ko ne, radi, ajde, kaži mi, šta si otvorio, koju, ima neka fabrika da otvore nešto, ima neki privatnik da me primi da radi nekog, ajde. Ma, evo strašno. Da poslim i dete jedno, ajde. Nemamo toga ništa. Nego ja opet se nadam, Milan, kada se čuje s njim, mislim da sam zvao jedno mesec dana, pa neki dan. Da. Milan kaže, nadam, kao neće da dođe do velikog nekog rata, ovo, ima razumni ljudi, koji razumni ljudi, pa sve ludak do ludaka. Ne znam, pazi, Milan je često u pravu, mada je možda i optimista ovog puta. Meni se čini da nekako oni upravo teže ka tome, da to nema sad neke velike veze, znaš, sa silama ovim i onim, nego prosto sa ovom pričom oko novog svetskog poretka, da je tu u stvari samo lova u pitanju i da oni hoće da završe, to je svoj plan, i da to zbog toga dovodi ljude u veliki rat. Pa da li je lova u pitanju, ne znam, šta znam. Pa moć i lova, to su jedine dve stvari moć, koje... Moć, pa, naravno. Moć, oni par imaju, moć treba. Nas i onako tretiraju, kako nas zovu, beskorisni jedači. Pa ne znam. To je termin za sve ljude. Kako si rekla? Beskorisni jedači. A, dobro. Dobro da je. Eto tako, važi, Gorane. Aj, čujemo se. Drago mi je što ste čula, čujemo se, veliki pozdrav. Možda i toga ima, ne znam, kažem, napravili su otprilike tu neku priču gde su nas doveli u tu poziciju da smo potpuno razjedinjeni, gde ne prepoznajemo problem čoveka kao, odnosno pojedinca, kao potencijalno zajednički problem, nego isključivo posmatramo kao outsideri neki, ono, sa strane, kao pa šta ima problem, to je njegov problem, nije moj. Bez onog razumevanja o zajedništvu, znači u smislu da taj problem će se pretočiti i kod mene, može nešto da mi se desi već za 5 minuta, zbog čega ću zahtevati pažnju javnosti, a ta javnost će biti nema, zato što prosto neće taj problem prepoznati kao svoj. To možemo da vidimo po mnogim naslovima i mnogim dešavanjima. Evo vidite, sa ovom nestalom devojčicom, znači Facebook je aktivan, policija radi svoj posao, istraga je u toku, ali nekako ne čini mi se da ljudi zaista osjećaju te probleme. Evo vidimo sad da upravo danas se dešava da otac nesrećnog momka koji je bio udaren na Brankovom mostu od strane bahatog vozača, dok je čovjek, znači, samo pokušavao da popravi auto, da ga pokrene, on je pobegao sa lica mesta. Njegov otac je od danas je krenuo u neki tihi protest dok ne uhvate vozača koji je to radio. Neverovatne stvari se dešavaju, znači ljudi nekako ne vide to kao da mi treba kao zajednica da reagujemo na neke stvari, nego prosto se sve svodi na to je njegov problem. Da li svi moramo da dođemo u poziciju nekakvog tihog protesta da bi se u stvari jedni drugi razumeli? Dobar dan. Dobar dan. Koga da razumem? Jedni druge. Neću nikog da razumem. Zašto? Ma ne zanima me uopšte. Mene ni. Samo ja i niko drugi. Je li moguće to? Evo, zašto smo dotle došli? Bez veze. Pa takvi smo, Dragana, nažalost. Ali nismo. Mi smo dotle došli. O tome se radi. Nismo uvijek bili takvi. Pa ne znam. Ja samo vidim da sam ja ista budala ko što sam nekad bio. I... Lepo mi kaže moja Krištovanka, ti se nikad izlečiti nećeš. Ja ne znam da li ima leka za to. Tako da,
narod se okrenuo, što kaže, ono, samo sebi, a pazi, da se ne lažemo, si nekad doveden u situaciju da strepiš svaki dan za onaj guli opstanak. To je najstrašnije. To ti je ko ono, čekaš smrtnu presudu, a kad će da izvrše, ne zna se. Jasno je to meni, ali zar ne možemo da sagledamo širu sliku u tom smislu, ako se svi borimo svakodnevno za pojedinačno za sobstveni opstanak? Možda bismo zajedničkim snagama nešto malo drugačije uradili. Pa kako, kad svako misli da sve zna i da sve može i da je on genija? A ja znam da je samo moj Miško genija. Pa misli, pazi, ti čujem malo pre, na primjer, kako Dinkić, pa Labus i ovi nisu za zatvor. Pa da li ste vi narode kršteni? Pa zamisli da ih zatvoriš. Pa imamo malo zatvora što imamo, oni bi upropastili, dete moje. Pa i god, tamo bi bilo sve. Pa gde god su ušte, oni su propastili, pa i zatvore bi nam. A znaš da oskudevamo u tom. Pa da, oskudevamo zato što imamo gomilu ljudi sa sitnim prestupima u zatvorima, a ove bitange velike se šetaju slobodno. E pa njihov je jedini problem ti što su u zatvoru, što su pravili sitne prestupe. Mm. To je jedini problem. A ono što su pravili krupne prestupe, kako ćeš njih da staviš u zatvor kad su svi puni ko brodovi? Moćni iza njih stoje, zna se ko stoji. I ko da ih stavi u zatvor? Ko da ih stavi u zatvor? Ovi, pravosuđe je korumpirano, ne može biti gore, državno tužilaštvo, pogledaj samo tužilaštvo specijalnog suda. Pa ako ikog treba prvo staviti u zatvor, prvo njih. I kompletan specijalni sud. Prvo njih staviti u zatvor i osloboditi prostor za neke mlađe koji bi stvarno radili svoj posao. Mm-hmm. E onda bi možda doživjeli da Dinkić, Labus, pa sad kad bi počelo da nabrajam Đelić, pa zabrojao bi se načito. Mm-hmm. Obezbedili su se oni sine, dobro. Znamo to odlično, pa i ovi se obezbeđuju svakodnevno. Jako dobro su se obezbedili i onog momenta kad bi samo nanjušili, a verovatno bi već ima ko bi treba da im javi, oni bi nestali iz ove države. Znaš koje bi ih našao? A zar, ne, evo jedno pitanje, zar ne mislimo svi ovako zajedno da su oni već sebe obezbedili u smislu da ako dođe do stani pani imam ja odstupnicu? Pa normalno, svi on tako misle. Oni kad su došli na vlast, oni su sve uradili da se obezbede za čitav život. Zakonski, proceduralno, materijalno i kako hoćeš. Sve su oni uradili u svoju korist. Nije ovaj narod ostao gol kog pištolj. Te li tako? Mm. Jer to je bilo cilj. Zato su oni dovedeni na vlast. Ali ja ne mogu da shvatim ljude. Mislim, možda sam ja, vjerovatno sam ja mnogo glup i umreću glup. Da ljudi još uvek u Miloševiću gledaju državnika heroja. U Koštunicu gledaju srpskog junaka, patriotu. Ne mogu da shvatim ljude. Jer sam ja stvarno... Ali uopšte, koji je to fenomen da se stalno nešto vraćamo unazad i da stalno nešto pominjamo nekakve likove koji su prošli kroz naše života? Ali kako ćeš nešto da uradiš ako se ne vratiš unazad pa ne vidiš šta je ko radio, koliko je štete naneo? Kako ćeš? Ali kako? Ali to treba da bude samo kao opomena, u smislu, evo vidiš, ova bitanga je to radila, ne smemo više to da dozvolimo, a ne da mu damo još. Evo ti pored toga na tacni. On je opljačko milijardu evra, pa dobro, aj sad, nismo stali, ali tako? Pa takvih jedno 100-200, pa čekaj, stani, pa ne ide tako, pa ne može. Dok ne se njih bar 100, ne popije banderu. Mhm. Da, e, bile, to sam videla, da li je u Bugarskoj ili u Rumuniji nekog ministra su zalepili na stub srama. Zalepili ga lepo onom trakom, znaš, i lepo ga stavili da narod gleda u njega. Meni se mnogo dopalo. Odlična stvar. Zamisli, ovde bi nam sve bandere bile okiće. Ja ne znam da bi jedna bandera bila prazna. Pa teško. Teško. Teško bi našli bandere koliko je bilo štetočina u ovoj državi.
Zato ti kažem, pitanje je šta raditi? Mm-hmm. Ima odgovor za to. Treba se udruživati, okupljati oni koji slično misle, što kaže da se dogovorimo, pa da napravimo neki plan. Dobro, ne može to odba da izađe ne znam koliko. Koliko se sakupi, sakupi. Ali, da vidimo, jer imamo zajedničke poglede na život i na prošlost, budućnost. Ali nešto se meni drugačije tu čini. Meni je prosto sada moment gde nije ovde pitanje da li mi imamo zajedničke, nego najmanji zajednički činilac jeste da li ti želiš da živiš u normalnoj zemlji. I tu je, znači, kraj pitanja. Ako dakle, želiš, ali kako, onda... Ajde ovako da definišemo tu normalnu zemlju. Prvo da vidim, svi su obećavali normalnu. Ja, kad pamtim, svi su obećavali normalnu zemlju. Ajde definišemo kako izgleda ta normalna zemlja. Treba neko da je definiše kako izgleda, kako bi trebala da izgleda. Pa normalna zemlja je tamo gde se na odgovorna mesta postavljaju odgovorni ljudi koji razumeju da ukoliko budu prekršili zakon po bilo kojoj osnovi, će završiti u zatvoru sa zaplenom imovine. I u tom smislu ti ljudi onda treba da rade odgovorno svoje poslove i da račun podnose građanima ove države, odnosno državljanima Srbije. Jeste, još nešto si zaboravila. Šta? Da, reče ti odgovor, mislim, kako reče odgovor, da želim, šta? Uh-huh. Šta se počeli? Nema, normalno. Nema normalne države gde neće postojati pravična preraspodela pri dohotka ili već kako ćemo sve da... Znači, dok se ne uvede pravičan, ne jednak, ne mogu svi dobiju jednako. Nismo svi jednaki, nemamo se. Ali pravičan. A koga to zanima? Ajde reći, molite, koga to zanima u ovoj zemlji? Ja kad sam pročitala koja sve primanja ima onaj Bajatović, ja rekao, gledajte. Čekaj, nije on jedini. Naravno, on je samo jedan Pazi, od onih koji prednjače. Pazi, ti imaš, na primjer, koliko su rekli, 700 i nešto hiljada lica koji su na budžetu, javno preduzeće, već kako oni to sve mlate ili mlate, i 1.700.000 koji su u penziji. Mm-hmm. E sad ja postavljam pitanje, koliko ima plata? Ako ima 700 i nešto hiljada oni koji primaju, da nema slučajno jedno par puta više plata? Ono po upravnim odborima. Pazi, najmanje plaćeni upravni odbor je 45.000. Jer imaš ti 45.000 platu? Ma odakle. O čemu pričamo, Dragana? Ali ima ljudi koji imaju po 10 upravnih odbora. Takvih. A ima gde su bolje plaćeni, da se razumem. Da, ja jedva izađem na onaj paušal od 32.000. O čemu pričamo, Dragana? Da. Zato ti kažem, ali... Ajde, gde ćeš ti tu temu da staviš na dnevni red? Gde? U parlamentu? Nigde, naravno. Pa ne, oni su pričali uporno o platama od 100.000. Ja sam to pitanje ovde često postavljala. Sećaš se, jer vi znate ljudi iz svog neposrednog okruženja, ljude koji imaju platu preko 100.000. Pa ne zna niko ni sa 100, a ne preko 100. Pa još nešto da ti kažem. Imaš, na primjer, ove jadnike pod Jošuvek koji primaju 9.000 penziju. Da, o tome niko ne govori, tako je. Svaka penzija, ispod 30.000. Pazi, 30.000 nije neka para, kad pogledaš, ako jedna porodica živi od toga. Je mizerija. Baš mizerija. Meni to liči u stvari na oni deči džeparac koji su nekad roditelji odvajali ovako za školarac. Ma ni to, Dragana, ma ni to. Jer imaš penzije, na primjer, koje su po nekoliko stotina hiljada. Pa ja kad sam čuo da Naser Orić u Srbiji prima penziju od preko 2.000 evra, je teo sam da padnem u nešto. Mm-hmm. Jer to ne sad se priča o tome? Ne. E, sad pazi jednu stvar. To je ono, ko je pobio sve one momke po Beogradu koji su ustali, pobunili se protiv, ne znam, ovog ono. Šta misliš? Ko? Pa taj isti koji prima penziju. A, pa normalno. A ko je zatravio tamo onaj kraj u Republici Srpskoj u Podrinji? Pa taj isti koji prima penziju, ali nije ničim osuđen.
Sad ti kažem, ovdje kad se jednog dana razgrne istina, a ovaj narod ne voli istinu, nažalost, znaš što je. Narod strašno voli lepe laži, onako filovane pa sa šlagom. Pa ima creva, bre, da, pađi, sad znamo mnogo, pa creva ima danas prevrnu. Creva ima da se izvrnu kad se ovdje otvori, što kaže, šta se ima, šta se sve radi. Kako. Baš tako. E, tako ti je tako. Zahvaljujem se, Svečko. Novim, ja sam mislio ti na raftingu, a gde si bio? Ja samo ovdje. Znači, ovdje ćutiš mudro, ja mislim tamo na Drini. Ma da. Plavaren. Ne, da je bilo sreće, ali nažalost... A ja ti drabe zavid, je rekao mi. Baš džab. Sad je srce na mesto. Vidimo se prije. Važi, veliki pozdrav. Evo, da obratim pažnje samo malo na ove poruke koje pristižu na Skype, dakle, što Nenad dodaje, jel, kaže, sada će im dati pomoć da mogu da plate račune i porez države, da bi oni mogli i dalje dobro da žive, a narod neka crkne, da ne kažemo šta ih boli, jel, da, kaže, izvini, Dragane, na ovakvom razmišljanju, jer, kaže, mislio sam, naravno, na ljude koji su bili u vodi. E, a dodao je na onu priču, kaže, zašto Merkelova ne kaže Mercedesu da mora da uvede sankcije Rusiji, pa kako ne, naravno. Ljiljana, jel, u Kasrni su još, da, u Obrenovcu, to znamo, kaže, Kosjerici inoći na Grajsao, bile poplave, jutro su javili na RTS-u, Bačka Gradiška, rade cele godine. A što se ovih sankcija tiče, kaže, vidi što kaže Rogozin, Rusija mora da odgovori na zapadne sankcije kompletnom substitucijom uvoza kako bi bila apsolutno nezavisna u uslovima pritiska bez presedana, izjavio je potpredsednik ruske vlade Dmitrij Rogozin. I kaže, evo ti Labus, da, evo, to je Srbija danas, ali tako, Vučić vratio ekonomsku gubicu Miroljuba Labusa da dovrši posao uništavanja srpske ekonomije. To je to, ja sad ne znam, znači mogu samo se pozovem na taj izvor, nemam pojma da li je informacija tačna, ali prosto to me dovelo u nečudo i nezbunjenost, kako inače jesam, nego u potpuno frampatno stanje za nemelo. Da, Bob dodaje, šta se samo, aha, onaj Weber, da, ne mogu da čitam ove poruke, znaš i sam kad ovakve epitete stavljaš, znači mogu samo ovako da stavim tri tačke pa svako nek zaključi prema sebi šta misli da je to pisalo. Kaže, zašto smo postali takvi? Valjda posledica demokratije, evropske vrednosti, evropske integracije i evo nas mrzimo sami sebe, evropske vrednosti i narod i demokratija, nije to za Srbina, e zato smo takvi. Ja mislim da to uopšte, taj način života nije uopšte za ljude, nezavisno od toga da li smo Srbi ili nešto drugo, ali činjenica je da to nije demokratija, ne znam uopšte u koji bi to vid vladavine stavila, u svakom slučaju nešto što jeste potrošačka manija i ima se, može se, to je otprilike neki sindrom koji vlada već duže vreme, gde naravno pojedinac ne prepoznaje sebe u zajednici, nego isključivo samo u tome koliko mi zavide. Pa u tom smislu, eto, vidimo kako ovi tajkuni naši koji su sada ponovo tu onako šepure se, a bilo je priča o tome da će se svaka njihova transakcija i razno razne mutljavine preispitati i sada su naravno tu da odlučuju o našim sudbinama. Pa tako, eto, Kostić koji je svoje vremeno izjavio, baš što se penzija tiče, ma šta penzioneri hoće penzije, kao kad njima Milošević penzije završio priču s njima, jel? I u tom smislu on bi sve penzije ukinuo, pa dobro, nije isključeno da ćemo doći i do toga. Ali zanimljivo je da taj čovek koji je za svega nekih 20 godina otimačine od ovog naroda ili možda 10-15 kada je napravio dilove, ima jahtu od 25 miliona evra. Da, to su ako zanimljive stvari, zato što je on veliki biznismen. Dida, dobro mi došao, evo, veliki pozdrav Republici Srpskoj, kaže, da li je ovo reprize ili se najveća srpska novinarka vratila na radu slušalaca, dobro nam došla odmorna i raspoložena da rasteruješ maglu u mozgovima našeg naroda, hvala ti puno, možemo kafu zajedno da popijemo, i evo jedna informacija koja me iznenadila, nema samo Srbija žene u crnom i Sonju Biserko, evo čitam da su i Hrvati nabavili jednu postavu pocrnilih žena i Sonju, neka su im sretno. Da, imate na slobodnaevropa.org počast civilnim žrtvama, ovo je u središtu Zagreba tekst, pa možete pogledati, mada mislim će oni to brzo da
završe priču, neće oni dozvoliti se ovi bahato ponašaju i tako bezobrazno ponašaju kao ovde. Da, ali samo malo da ne pročitam pogrešno kako je ime. Da, ne znam, ovo je nik Ask Audio, da. Veliki, samo malo, ovde je otvoreno pismo masona narodu u Bosni i Hercegovini, jel tako? Da. Ne, ovo je od juče, ali se nadovezao na danas i ja sad prosto ne znam kako da, ali evo, kaže, tačno se tako ponašaju prema nama. Veliki je tekst, pa pretpostavljam da je vezano, znači, još od juče pa do sada. Veliki pozdrav i tebi. Da, zanimljiv deo, kaže, nije problem u jednom narodu, nije problem u nekim narodima, nije problem u jednoj religiji, problem je u svima vama robovima. Vama stoci sitnog zuba koja pročita prosečno pola knjige godišnje, vama jadnicima koji jedva završavate osnovne škole, odlazite na popravni iz hemije, fizike i matematike, moleći se da prođete, a za 5 godina svi glumite 3 tačke doktore nauka koji savršeno razumeju HARP, veštačku oplodnju, ekonomske krize, vi koji niste mogli dobiti iz matematike više od 3, koji i danas ne razumete periodni sistem, vi ste maloumni u svojoj bahatosti. Ne odlazite ni u pozorište, kaže, jer su vam draže sapunice o turskim sultanima i izložbe vas ne zanimaju jer ste zavisni u internet pornografiji, a budućnost ne planirate uzeti u svoje ruke, nego je otkrivate čitajući horoskop ili tako što teško stečenu siću zarađenu šećerenjem kafa bahatom poslodavcu dajete nekoj gatari da vam gleda u karte. Kaže, vi ste stoka i ova poplava bi trebalo ujediniti sve vas koji ste zbog vlastitih, ajde, pozadine ili neobrazovane naivnosti glasali za stranke koje godinama se ne brinu za zaštitu od poplava. Te iste stranke koje kradu iz proračuna, koje manipulišu i zarađuju na nacionalizmu i verskom fanatizmu. Njihovo ponašanje uzrokovalo je kolaps ljudskosti, uzrokovalo je mrtve ljude, ljude čije je krv na vašim robovskim rukama koje su dale glas tim strankama. I sad bi vi, primitivne ubice, želeli da se vas kao narod žali, da vas se izvadi iz rupe u koju ste upali, a pod drugim kopali. Vas treba samo zatrpati u toj rupi. Problem je što svi vi imate pravo glasa, nimalo mogućnosti da ga iskoristite. Svi biste vi bili Che Guevara, ali ja i ljudi kao ja već generacijama šaljemo takve na lomaču. Jer svi ste vi prljavi, svi vi izbegavate porez, naplaćate karte, podmićujete doktore i sređujete veze. Vaša prljavost je razlog vašeg srama, zbog kojeg se ne usudite istupiti javno, jer ćemo vas pomesti. Zanimljiv tekst, u svakom slučaju dobar za čitanje. Međutim, iz ovog teksta ono što ja mogu da primetim jeste upravo ta nekakva zamajanost naroda ovom pričom, kao vi možete, ali eto, nećete jer ste dovoljno primitivni i glupi, pa ću ja da vam kažem šta i kako. Pogotovo mi je ovo zanimljivo vezano za ocene, ajde, mogu da negde malo ovako izanaliziram, u smislu da, recimo, ako imate školski sistem takav kakav jeste, koji nije prilagođen pojedincu, nego je prilagođen samo da bi izvukao iz te mase one koji će za Boga biti ta neka povlašćena priča, a ostali koji to ne mogu da urede, oni će prosto nestati ili postati deo mase koja mozak nema. Pa u tom smislu i te ocene idu, a da ne govorimo o tome kako profesori biraju, jer znamo da i ljudski faktor igra ulogu, ti mi se sviđaš, ti mi se ne sviđaš, za isto pokazano znanje daću ti različito bodovanje i tako dalje i tako dalje. Do ove priče, eto, imate izbore, ali vi ne znate da glasate, što je naravno potpuno sumanuta priča, jer svako ko iole promišlja zna da se na izborima apsolutno ništa ne odlučuje. I to su ta neka zanimljiva pisma koja očigledno prolaze i još više nekako unose pometnju. A inače, da, evo, ovo je taj link, kaže, samo sam prebacio, puno vas pozdravljam, jeste, evo, pozdrav i tebi, naravno, to je to otvoreno pismo masona narodu u Bosni i Hercegovini, imate na sarajevo365.com, pa pogledajte baš pod tim nazivom, jel? To su neke otprilike, ajde kažemo, one stvari koje se zovu zamena teza. Evo, Nik Sova Padoš ili kako već, iza Dinkića stoji Martin Šlaf, zatim Ljiljana kaže, pozdrav Dragana, veliki pozdrav,
Švajcarci neće da uvedu sankcije Rusiji, kažu nije ubedljiva ta priča o padu aviona i optuživanju Putina, iako ih Nemci pritiskaju, čak su sve partije složene po tom pitanju, levičari, desničari, socijalisti, a Srbi šta reći? Pa to je zanimljivo, barem što se tih tekstova tiče, videla sam to da Švajcarci neće uvesti sankcije Rusiji, čak i Glas Rusije to prenosi. Sa druge strane, videla sam da se tu priča oko Nemačke, šta će biti, da li će biti i šta će Merkel ovo odlučiti, ali zato mi imamo ultimatum od Evropske unije. Pa ako ti neko postavlja ultimatum, je valjda ne želiš sa tim nekim da razgovaraš, ili smo ravnopravni partneri, ili nećemo uopšte sarađivati, barem ukoliko sebe smatramo ozbiljnom državom. Nažalost, znamo da to nije slučaj kod nas. Jovanka mi je poslala nešto, samo da pogledam o čemu se radi. A bravo, to je vezano za da onu fotografiju na Face-u, evo kaže, prošlo je 100 dana i 2 godine, evo, osvojili smo mnogo zakona i smanjit ćemo plate i penzije, gdje Bata Stojković čita ono čuveno pismo na samom grobu, da, iz filma, čuvena scena, svaka čast. Stojane, kako si mi ti? Evo, pita Stojan, kako ti se sviđa moje pašče, ovako čisto ovako uzgredno pitanje, jedno mimo teme, mogu ti reći super, ja sam ti već rekla što se toga tiče. Mića dodaje, Gaga, ja i dalje ostajem pri tvrdnji da je stranička pantličara uz strani izum nevladine organizacije, agencije i tako dalje, rak, kancer koji nas izjeda već decenijama, ali uvek pod nekim drugim izgovorom. Sad ulazak u Evropsku uniju, sad kad su već oglodali državni budžet, sve milijarde zajmova i kredite su popapali, jel, domaći tajkuni koji opet njima plaćaju reket i tako godinama, sad je ostala samo naša privatna lična imovina i mislim da je to ta kost u grlu koja će im doakati, tu im je kraj sa izborima koje kontrolišu 100%. Mi ništa ne meremo, samo ulica i ulica, pa demokratski po njima. Daj, molim te, prilog sa YouTube-a, Vučić i nosim tange. Aj, nađi to da vidimo o čemu se radi, možda uspemo da pustimo. Zanimljivo mi je ovo što si ovde pomenuo, za ličnu imovinu, jedna od dobrih fotografija, mislim, Boris Malagurski negde da je podelio takođe, gde na jednoj strani imate beskućne ljude, pošto su im naravno sve potimali, a sa druge strane stoje onako bezljudne kuće. I to je nešto očigledno ka čemu dobro putujemo. Ognjen, veliki pozdrav, kaže, zašto se žalite kad živimo u obećajnoj zemlji, samo nam obećava Eldorado. Dodah ja ovo Eldorado, čisto da ne bude zabune. Slavice, dobar dan. Evo, kaže, Dragana, da li su oni normalni? Pa šta će penzioneri koji imaju 12.000 dinara kada im smaknu 15%, a to je oko 2.000 dinara? Kako da plati komunalije, poreze, sve njihove namete, smanjuju penzije, podižu cene, hleba, struje, svega, pa stvarno ćemo izumreti. Ovo je nezamislivo i neizdrživo, dotle smo došli. A kako reče Ljubo, ono, izvučićemo se. To će sa nama otprilike da se desi. Pozdrav veliki, ide i za Kusjerić čika Draganu, vidim da je bio propušten poziv, ali čućemo se nakon neke male muzičke pauze. Dobar dan nekome ko je Petrijana. Da, dobrodošla među snagaše, nadam se da to znači da si prepoznala ljude sa kojima možeš, ako da kažem, normalno da razgovaraš mimo onih ulepšenih stvari što se medija tiče. Evo i Milan kaže, pozdrav Gagili, pozdrav veliki tebi, šta je ovo? A, jao, danas očigledno funkcionišemo dobro, jer ja sam već odvojila ovu blondi. Ja i ne znam ko je taj lik. Mislim, meni su oni stvarno svi kolikovi iz romana, zato ja to i govorim. Meni su i nešto glumataju, niko to nije normalan, definitivno. Ne pokazuje svoje pravo lice, nego samo ono što se od njih očekuje. Neka ženska osoba, koja očigledno ima dobar broj plastike na sebi i količinu, koja je govorila o tome, a ja sam to već inače odvojila, pošto nisam htjela puštiti, jer ona mnogo sus kada dok nešto govori pa se nešto ne razume. Ovde je izdvojen deo koji ona govori. Kaže, ja sam preko svog kuma, mnogo jak čovek, koji nažalost više nije s nama, nešto smo pričali i on mi je rekao, mnogo si inteligentno, jako brzo kontaš stvari, vidim kako na telefonu kuckaš, na računaru, jako brzo sve, daj nešto malo više, ali ja sam rekao da nemam volju i želju da učim, neke stvari su mi bile bitnije. Tada sam s njim dogovorila, a on je to završio i ja sam dobila diplomu. Tako sam ja završila fakultet, ništa ne krijem. Znam da neću da radim, jer ja nisam devojka koja radi, nikad u životu nisam radila, niti ću da radim, svesna sam toga, uvijek sam sve imala.
Aha, evo Aleksandra kaže našla Vučić tangi. Dobro, evo, to je izjava te neke blondi, to je ona je nekakva starleta, to je ta novo zanimanje koje je meni potpuno nejasno. Pošto znam šta starleta znači u hollywoodskim filmovima, ali ne znam šta znači kod nas. U svakom slučaju, eto, tako se stiče diploma, a što kao nismo znali, o tome smo ovde takođe pričali. A da, evo, i Ljiljana je mi poslala ovde pravim razliku, čisto da se zna da ima još jedna Ljiljana, zato dodajem ovo, je, kaže, evo ti Dragana, šta kaže ona Jelena Minić, zašto smo bombardovani 99. kaže, mogli ste čuti sve druge moguće razloge zašto je NATO to učinio, osim po meni, pa čim je po meni, onda nema šta da govorimo, pošto po meni možda bude samo prosuto nešto, po mom mišljenju možda bude mnogo toga. Ono glavnog, a to je bilo nemogućnost da se na drugi način spreče zlodela koje je Miloševićev režim činio od 98. do 99. godine na Kosovu, kazala je Milićeva. Ma jasno, tu priču smo slušali i onda, evo sad vidimo taj isti scenarij u Rusiji i Ukrajini, tako da nam je potpuno jasno koji se šablon primenjuje. Pa čak ima, zanimljivo je, ima neki, naravno, američki pisatelj ili ti pisac, pošto nije književnik, nekih laganih romana tipa, mislim da je neki David Morrell ili tako nešto, on je pisano u Rocky, Rambo i to slično, pa čak u takvoj jednoj knjizi imate potpuno opisano Markle, tako da šta dalje da pričamo, mislim, ako to ima u takvim nekim bednim knjižicama. Da, evo, kaže, u koji vid demokratije, Gagili, demokratija, potpuno si u pravu. Evo, Milan, kažem, pojma, nemamo, slušaj priču Zemlje, otvori se, nema, nijem pojma ko je blond. Ja stvarno ne znam ko je. Samo sam videla isti taj klip i ne Zemlje, otvori se, nego je mene sramota bilo za nju. Ali, Bože moj, time smo okruženi. Do takvih ljudi, nažalost, ne možemo da dopremo, ali možemo do nekih finih i normalnih koji se osjećaju pomalo izgubljeno u ovom vremenu, jer ne razumeju šta ih je znašlo. Gost ovog leta, predsednik vlade Srbije, gospodin Aleksandar Vučić. Dobro večer, gospodine Vučiću, dobrodošli u Radio Televiziju Srbije. Dobro večer vam i sad me ubite. Kažite mi, kad ste vi shvatili da Lazar Krstić odlazi iz vlade Srbije? Molim vas, samo jednu sitnicu. Znam da neću imati vremena kasnije. Ja sam večeras u francuskoj ambasadi sa velikim zadovoljstvom rekao da nosim tangi. Stid me je i sramota me je da to govorim pred građanima Srbije. Svi su mi smevali. Moji prijatelji, moji ljudi, retki su bili izuzeci. Neko se u slušalicama nasmejao, ali je to tačno. I u vašim slušalicama. Neko je u mojim slušalicama rekao koliko još imamo da... E, nešto, gledam, ovo je moj telefon, pa razmišljam, evo, koliko dugo već traje ovaj termin u kom sam ja od 3 do ili pola 4, nije važno, sad do neke 19, jel? Pa nikako, ovdje sam vezala obe satnice da me ne bi kritikovali, da li ovo ili ono. Nikako ljudi da shvate da me ne zovu u tom terminu, uvek su propušteni pozive, šta da radim? Da se vratim samo na još neke poruke koje su pristigle. Evo, Petrijana kaže, još jednom dobrodošlica među snagaše, šta kaže, dobar dan i hvala što ste me primili. Da, prepoznala sam normalne ljude jer slušam vas od početka aprila. Svi izuzetno dobro observirate stvari i jako dobro to artikulišete, naravno po mom skromnom mišljenju. O lucidnosti svih vas mogu da kažem sve u superlativu, mada je pretenciozno s moje strane što uopšte sebi dozvoljeno da ja budem neko ko o tome govori, ali jednostavno tako vas doživljavam. Uopšte ne mislim da je pretenciozno, čak naprotiv, mislim da svi zajedno treba da damo taj doprinos. Slušalci koji se javljaju, 95% slučajeva su ljudi koji dobro sagledavaju stvari, a uz to su i vrlo duhoviti uprkos mračnoj situaciji i to je po meni jedna vrlo pozitivna osobina. Još jednom hvala što ste mi primili u takvo društvo. Nisam sigurna da li ću ja moći da dam adekvatan doprinos, ali trudit ću se na način kao mi to bude moguće. Srdačan pozdrav svima, uključujući i Vedrana, koji je bio jako simpatičan kada se pre neki dan u dijelnoj emisiji javio, da je i on tu. Još jednom, evo, želim ti dobrodošlicu i hvala naravno na podršci, jer mi smo snaga naroda zajedno. Da, Nenad, evo, dodaje, kaže, Dragana, ne mogu te dobiti na telefon, aha. Slušalica je podignuta, da, pretpostavljam da je to sad bilo, da, hteo sam da te pitam, aha, materijal koji je donet, da li je neko pregledao, nisam sigurna, evo, daćeš mi dan dva fore da vidim, ovaj, pošto nisam bila u kontaktu sa Dejanom. Da, evo, Miću kaže, hvala Gagili, tebi i Tončik i vi za tangi, Vučiće, da,
hit. Uvek se nađe neka glupost oko koje ovako možemo slatko da se ismejemo. Dobar dan, želim. Dobar dan. Miladin ovde. Kako je, druže Miladine? Zdravo, drugarice Kljukić, kako ste? A onda ćemo, gospodine Miladine, evo, nije loš. Evo, ja, svi pitaju, gde se ti drugarice, kada je drugarica Kljukić bila na odmoru? Nigde. Nije slušao se. A ono, ti u Beogradu, ali ti sve ono, luduješ po splavovima, ideš po privatnim bazenima, po kancnim klubovima. Yes. Ono, potrošila si više love nego one što potrošiš ovde tamo u Grčku, u se, na Severnu Grčku. Bravo, selo, bravo, još bi bilo dobro da ima neka fotka. Ja sam te vidio na dva splava. Pa što me ne... Uzeš, otvaraš šampanjac, šta ne radiš, mislim, ono, ej. Što me ne uslika, molim te. Ja kaže, pita konoba da kaže koliko je potrošila, kaže, soba je potrošila do sada. Auuu, čega? Evra. A... Koliko košta ona jedan šampanjac, to samo ti znaš. Da, bravo, bravo, bravo. A što me nisi uslikao da rešimo tu misteriju? Pa ja imam te fotografije, ja ću to da pustim tamo da ovaj, uvuči će vudbu, znaš. A on će to već negde da... Da, on će to da distribuira gde treba. Oni sad ako ne bojte Stefanovića na stolu. Oni sad to raspravljaju, ovo Beba Popović, ovaj, kako se zove, on mora da dođe tu. Da, bravo. I da vide šta će s tim, kada plasiraju, u kom periodu, da? U kom periodu, da. Malo još zabave, da. Pa šta ima, gospodine Miladine? Pa evo, borim se za svoj posao, za svoj privatni biznis. A, zašto? Da reko premijer. Kaže, borim se, kaže. A, znači... Ja ono odličem se svega kako se zove iz zemaljskog, nebeskog i svega se odličem samo rad. I ti radiš 365 dana u godini. Uopšte me ne interesa, nosim praznu akntašu od kako se zove, od Terazija do Karaburme i nazad. Ali piše ti se da radiš. Kao oni kad ostanu bez posla, ako ili Hari Kiri ili se ponaša kao da radi. Pa to da, piše ti se da radiš, to je to. Da, kao da radi, oni se ponašaju kao da radi, ili Hari Kiri, tako to ćemo i mi. Sve mi se tako čini... Je, tako traži od nas Nemačka, a gospodin Aleksandar... Da, on je oduševljen Merkelovom. On samo sprovodi želje ovaj naroda koji je večno želeo da bude sa Nemačkom. Još od Dimitrija Ljotića i Nedića do današnjeg dana. Nego da te pitam nešto... Ima jedan deo naroda koji voli to. To je tačno. Koji voli da kaže kad onaj kaže Nemac, kaže reko to, onaj ima da to da bude tako, to je ušlo i u našu kinematografiju. Ono, znaš kako se zove. Kako, e, a slušaj, te pitam, pošto si ti provereni stari komunista. Da. Ovaj, kako ti se čini ovo što dele stalno, sad evo vidim i mnoge novine objavile, ovaj, ovo što je Moše Pijade izjavio, ili neki transkript sa nekog zasedanja Avnoja, kako je Moše Pijade govorio o tome kako treba s narodom. Jesi čitao? Nisam čitao, šta je Moše Pijade? Pa ne, to tu kako će sa sirotinjom, kako će otimati, pljačkati i to. Ma, to je budalaština. To nije tačno, da. Zato, pa znaš šta, oni, ti ljudi, znaš, oni nisu razmišljali u tim, ovaj... Ne, oni su bili zlatni. Da. Ne, da kažem da su bili zlatni, nego su bili platinasti za ove sad. A nisu... Da, oni nisu imali rukavice, ne, oni su išli na ovo ruku, onako. Ne, oni su bili komunisti. Aha. Znači, za ono da svi budemo jednaki, koliko može. Pa otmi od ovoga što ima da bude. Pa da to, da otmi, da, pa ko sad su bi mi sada oteli od ovoga Bekara i ne, a zaš koja je razlika? Ali čekaj, ajde. Čekaj da završim. I sve bi vratio u društvenu svojinu, tu luku Beograd. E, to bi mi uradili. E, ali znaš koja je razlika? I vi desnice i svema da kažete da, oduzeli bi u to i bili bi... Tako je, zato što je on opljačko od naroda. Pa on je opljačko. Mi smo nacionalizovali od ratnih profitera koji su se obogatili između dva rata i na srpskoj nesreći. Jesi siguran da su to bili samo ratni profiteri ili su bile i stare buržujske porode? Da, u revoluciji strada i neko ko je nevin. Mislim, to niko ne poriče.
Pa dobro, da. Poriče. Mislim, zato ono, znači, moja familija je, njima je oduzeto sve zato što su oni bili inače sirotinja. Pa evo, moji Žarkovci ovde s mamine strane. Ova familija, misliš, Građanjevići? Ne, nego ovi tvoji partizani što su uzimali. A kome su oduzeli? Mom dedi, mom pradedi. Pa šta su mu oduzeli? Pa evo, ja se još bijem s državom za ono što su mi nacionalizovali. Pa šta su nacionalizovali? Ono što je moj čukun deda kupio. Mislim, nije mogo da ima preko 12 hektara zemlje. A zašto? Zato što je uveden socijalizam. 12 hektara zemlje mu je bilo sasvim dovoljno da bude individualni proizvođač. Pa rekte vam. Jes. Pa ja sam, znači, steko, zaradio, pa, kupio, a ti ćeš da mi otimaš. Ćemo da oduzmemo i Sejku Muhamedu ko što smo to dedi oduzeli. Ma slušaj, razlika je kad nešto činiš na prevaru, a razlika je kad uložiš svoju zaradu u nešto. Pa čekaj, ajde da tebe nešto pitam. Kako je bilo posle nacionalne revolucije, prave nacionalne revolucije, ne mislim ovo Milošević i Osma Sedica, nego za Miloš Obrenović. To je jedina nacionalna revolucija koju smo mi imali i ne može da bude pet. Mm-hmm. Elem, Miloš Obrenović, šta je radio sa zemljom od ovih, da kažem, turske aristokratije? Šta je radio? Podeljuje seljacima. Nije napravio aristokratiju da jedan ima 100 hektara, 200 hektara, šta ja znam i više, da sad ne lupam. A jedan da nema ništa, da bude seljak bez zemlja. Nego je svakom seljaku dao zemlju i zato je napravio, svakom seljaku je napravio, posadio seme slobode kod svakog, u duši, u srcu, kod svakog srpskog seljaka. E, to je uradio i naš voljeni maršal, koje svima, niko nije bio da nije bio bez zemlje. Jer takvi ko što su imali po 100 hektara... Niko nije bio da imao zemlju. Ne, nego svako po 12 hektara imao. A onaj ko je hteo da bude privatni, pa od jednog dinara je pet pravi socijalizma, upravo, samo upravo socijalizma. Jednog dinara se pet pravilo. Da, zato nije ni potrebno. Znaš kako? Zato što se to posticalo. Mala prilja se posticala. Ali nije se posticala da on ima jahtu od 200 miliona evra. Nije se posticao da on ima, vilu sa brazenom, jednim unutra, jednim napolje. To se nije posticalo. Neko je imao lepo, imao je da kupi stan svojim parama, znači da ne da dobije stanarsko pravo društva, društveni stan, neko je mogo da kupi stan, mogo da ide na jedno bolje letovanje, da ide u bolji hotel, mogo je da ide na zimonje, šta ja znam. To je dovoljno. Ali je imao i onaj koji je bio nesposoban da radi. Ima koji je invalid. Mm-hmm. A ovaj vaš koji je van desničar, samo što je on mainstream, a vi ste neki underground. E, on kaže, samo onaj sposoban će da preživi. A čekaj, ko je vaša, znači, ko je naša? Samo mi to, znači, ne, stani. Psikički bolestnik neka umre. Neka onaj, a ko je naš? A ko je vaš? Ne znam koga je naš. Ko je naš? Pa naš je Joška Broz. Naš je unuk najvećeg lidera, jednog od najvećih lidera 20. veka. Mm. A šta je ovaj vaš Vučić? Pa koji moj? Veš da ne mogu čoveka da smislim. Što mi ga trpaš? Pa vaš, bre. Pa vaš. I da li je moj možda? Pa nije ni moj. Pa dobro, ne mislim ti lično, ja kažem vaš, ja kažem, mislim na ovaj, na Dveri. Što na Dveri, kakve pa oni vezi misli? On je iz istog tog, kako se zove, sad tu ima razni stilovi. Aha, to si ti povezo. On je mainstream, a vi ste underground, ali nešto u zadnje vreme i ne vidim da se mnogo poti njega bunite. Vidim ovaj Šojić anestezira. Anestezira slušalce. Uh-huh. Vidim, ti mu daješ za pravo. A ti onako potpaljuješ borbeno, ura. Ja potpaljujem. E, Miladine, mnogo mi je drago što sam te čuo. A ti ideš po spalovima. Sad ovo se šalim. A znam da se šališ, nijedan splav nisam obišla. Šta? Mislim, možda pričaš bez veze. Ajde, bre, kako ja vidim tamo po pet onih, po pet onih, kako se zove, onih rakova trpaš usta.
ne znam koji rak. E, ja volim rakčiće, nisam i dugo jela, moram ti priznati. Pa nisi jela od subote. Pozdravljam te, Miladine, svako dobro ti želim, večiti komunista i borac za pravdu, ura! Čika Dragane je na Skype-u. Dobar dan, Čika Dragane. Dobar dan, jesi, čujemo? Čujemo se odlično. E pa ovako, bio sam uporan, ali žao mi sad što nisam mogao da čujem gospodina Miladina dok sam čekao na Skype. Uvek zanimljiv. Uvek zanimljiv. A dobro, standardno. Ovako, ja bi se javio i da nisam prozivan. Mm-hmm. Kao što ovaj gospodin iz bajkovitog Zemuna obično govori o svom Zemunu, tako ja o prelepom mom Kosjeriću govorim. Da. I ja nadam se da mi moja lokalna vlast neće zameriti što ja neovlašćeno informišem ovaj radio. Ali svi imamo pravo na to, pa uredno plaćam porez i ništa, prema tome razgovaram. Ovako da ne dulji. Prošla noć je bila vrlo teška za Kosjerić. Preko dana je bila strašna omorina, predosećno da će doći do neke salauke. I uvijek udarila je jedna oluja i onda kiša koja nije obećavala da će se desiti ovo što se desilo. Dakle, voda se sjurila u skrapež i on je naglo počeo da raste. Moja zgrada se nalazi do reke, samo širina kolovoza, i onda jedan zid jedan od kamena koji nas štiti. Voda je ponovo došla do skoro samog vrha. Sad mi smo imali spremne džakove da nešto tu preduzimamo, nego smo samo bespomoćno gledali dokle voda raste i da će nam se preliti ovamo da ide u zgrade. Strašno. Ovaj veliki most je ostao neoštećen, mada je on zreo za rekonstrukciju koliko ja sam ovde 23 godine. Dakle, sreću smo imali što ova druga rečica, kladoroba, nije bila velika, pa nije gušila tamo otok skrapeža dalje. Tako da je otok išao dobro, ali je bila voda ogromna i velika je opasnost bila. Dežurali smo negde do dva noću, kad je počela malo voda da stagnira, nije. Sad je on skrapež uglavnom u koritu, ali ono maksimalno, nema neke opasnosti. Ali nešto bi... Čeka, Dragine, jedno pitanje je samo, pošto mi očigledno imamo problem sa nestabilnim vremenom koje meteorolozi kažu da će potrajati, što je za čitavo područje Srbije. E sad, da li se nešto radi po tom pitanju da se, eto, bar predupredim, ne de Bože nečega, mislim, prosto, pretpostavljam da ne može u dva dana voda da se povuče. Pa sad da vam kažem jednu stvar, nadam se da nećemo probiti u neki drugi termin, pardon. Da. Ali da vam samo predstavim sliku Kosjerića. On se nalazi na jednom ogromnom platovu koje je na nadmorskoj visini 450 do 500 metara. Prema tome, to je kao na Avali. I ja sam stalno na Avali. Okolo su divna brda sa dosta šume, livada, milina jedna, božanstvena priroda okolo. Ali opasnost je kad se voda sa tih brda sjuri u skrapež, onda dolazi do ovog visokog vodostaja. Za 20 godine koliko sam ja ovde, ovo je možda treći put, prošli put je bilo krajnje kritično. Ovo nije u toj meri, ali je bilo ipak opasno. Ali nekako smo i to progurali. E sad, stvarno Kosjerić je divan i šteta je da nešto se tu, putna mreža je loša, onda vezu sa Beogradom sad nemamo, pošto pruga bar u prekidu do nove godine, nemamo ništa. Koliko sam se raspitivao, tu ništa se ne preduzima da se formira neka autobuska linija direktno za Beograd. Ali dobro, sad to je već na drugima da rešavaju. Hteo sam to samo da vam kažem, preživeli smo. Da, i to je najvažnije, da. Pa da, i ono što bi stvarno poručio penzionerima, bežite bre ljudi iz tog Beograda, iz te džungle, menjajte te stanove, dođite, živite u manjem mestu, priroda je lepa, mirnije se živi, sporije se živi,
šta ćete bre u onom Beogradu? ja sam zbrisao na vreme. Na vreme, u pravu ste potpuno, da. Pa to smo se, kao da vam kažem, preživeli smo i nadam se da će se nešto preduzimati. Naravno, onaj mostić što je voda odnela, naravno da nije drugi napravljen i ne pokušava se ovaj stari koliko će da izdrži, još to ćemo da vidimo, eto tako. Prema tome, eto, obavestio sam vas. Da, i to je dobro. Neovlašćeno. Pa ne mislim da je neovlašćeno. U suštinski, vi ste, eto, naš, da kažem, čovjek s terena iz Kosjerića, snage naroda. Pa dobro, sad, eto, trudimo se da budemo u kontaktu, da jedno drugom pomognemo koliko se može. Baš tako. Eto, Dragana, pa ćemo se čuti. Nadam se da će doći neka bolja vremena malo sutra, ovaj dan. Da, baš tako. Hvala, čeka, Dragane. Prijatno. Eto, drago nam je da su ipak stvari pod kontrolom. To je ono što o čemu smo često ovde govorili i eto, ovim putem još jednom pozivam sve ljude, bilo gde, naše ljude iz Srbije, iz regiona, iz rasejanja, da se uključe u ovaj program upravo sa ovakvim stvarima, da daju svoj doprinos izveštajima iz svog mesta, gde bi na neki način uspeli da obavestimo ljude onome što se zaista dešava, jer često to ne možemo da vidimo u glavnim medijima. Dobar dan. Dobar dan, pa ne znam sada odakle da počnem. Redom. Sa Miladinom. Aha. Ali sam izgleda krenut ću od Dragana. Ovim putem ga pozdravljam. Ja sam pre 21 godinu otišla, nalazim se 200 metara nadmorske visine ispod Avale. Znači, tu smo negde. Da. A mi ovde nemamo uopšte vodu. Tako da može Dragan da nam doturi malo ovde, jer ovaj deo oko Avale apsolutno nema vodu. Znači, pa kako se snalazite? S te strane smo, ja konkretno imam u dvorištu u bušotina koje je 135 metara gde sam zalegla. To je ono, znači, pojedinačno svako je rešavao problem, jel? Naravno, bunare, od običnih bunara nema sreće, jer tu prosto nema vode, to su sve neke te površinske slivne, kako se zovu vode. Dotični gore PPV, da ne kažem vrlo ružnu reč kako ga zovemo, jel, na Facebooku, kaže, rekao da 12.000 ljudi u Ripnju ima vodu. Znači, to je takva jedna notorna laž da mi je mučno, više ne želim uopšte, vlast, ova moja nije, mislim, ali vlast kakva jeste, o njoj nije uopšte vredno pričati. Baš tako. Ništa ne znaju, sve što su radili, sve su upropastili, sad samo gledamo kakav će nam kraj biti, da li će biti malo bolji ili malo gore. I kako da preživimo, da. Tačno. E sad, ostala sam Miladinu da poručujem, neka uzme danas mi onaj ružni Informer, nažalost ja ga kupujem već godinama, mislila sam da je to neka novina, i prosto ti ostane neka navika. Ali ponekad između redova može da se pročita. Danas ima jedan divan tekst od našeg Matije Bečkovića. Pa neka pročita samo. Svi su tražili od bivše države, što rekao on, viljuške, čačkalice, noževe, kašike, ali niko njega da traži. Ostade samo nama Srbima ovde. Da li smo mi zbilja umobolan narod? Ja više ne znam što da mislim o svom narodu. Meni je mučno kad čujem ovako da priča, pa ko su oni moju, evo, Dragana, vi ste rekli da su vam nacionalizovani. Meni isto, moj deda, moj pradeda je bio beogradski trgovac. Ma ko je taj ko sme da vam dirne u privatnu imovinu? Koju ste sticali generacijama, ovde naravno se radi. Pa dobro, to je bilo, ja prosto nisam htjela da ulazim u tu priču. Neka čuti barem, neka ne iritira. To je iritirajuće što on radi. Jer zna, da ja vam problem je što je on zamenio stvari. Ovi su opljačkali državu i oteli, naravno, od ovog naroda, a ovi su ljudi zarađivali. Tako je, i opljačkali privatnu svojinu. Naravno, to je lično kod mene. Znači, sve su nam oduzeli, nacionalizovali. Kod radioindustrije, ja ne znam da li ovo znate gde je radioindustrija, to je sad ono Ustanička, tamo onaj čašak, ne znam. Da, znam. To je nekad bilo radioindustrija. Tu smo imali 50 ari plaća. Kod gradske bolnice smo imali plaća 14 ari sa kućom. U Vojvode petke na Crvenom krstu kuću. Znači, tu su nam ubacili, kod gradske bolnice su nam ubacili podstanari koji su, kad se srušio ceo kraj, pa
pa došli neki novi, jel, Tito ih je dovuko do Beograda, pa su svi oni dobili, podobijali stanove, mi smo jedva dobili jedan jednostavan stan u vlasništvu, a zato su moji podstanari zaštićeni ili kirajđi ili kako se već zovu, dobili divan stan. E pa sad ja pitam ovog dotičnog, pa su oni to hteli? Znači, bojali su se, to je tačno. Bojali su se jer čovek koji je samostalan je trn u oku svoj vlasti. Kakva god da je vlast, da se razumemo. Jer ti ne pa zavis. Da, ali tu postoji još jedna stvar, evo ovi novi, novopečeni bogataši ili ti new money, ovi naši tajkuni, oni su iskoristili upravo taj komunistički sistem da bi naravno došli u ovu poziciju u kojoj su sada. Znači, to su znači, neke stvari o kojima ipak moramo da govorimo, je li pravo? Ali mi ne, ko je mogao da bude, da li sam ja mogla da priđem tim fondovima, kako da ne, kreditima, da dobijem kredit. Znači, morao si da budeš u sistemu. Mm-hmm. Svi ovi su, znači, sistemski ljudi. Kad, ovde se nije sistem promenio, može ovaj da priča šta hoće. Ma može da pevaju ovde svi koliko god ih ima u onom parlamentu. Mm-hmm. Prosto se sistem nije, njima sistem odgovara. Đinđić nije uradio. Ma to je evidentno. Kulica nije uradio. O Miloševiću neće da priča, jer je on nasledio taj komunizam takav kakav jeste. Ali ovi zapržavaju nam čorbu, znači čorba već vri, stavlja se peršun. Nema više, ja ne znam, verujte mi, Dragana, kako će ovo da izađe. Ne bojte se, kaže, dobro, biti neće. Da, bar neće za nas, za njih ne verujem da ima ne zima. Ne, Boga mi, ja bih se bojala da sam na njihovom mestu. Ne, ja mirno spavam. Jesam otišla iz Beograda onda kad je bilo, kad više nisam prepoznala svoj grad. Mm-hmm. Na kraju krajeva to je moj zavičaj. Ja više samo ne ljutim ništa. Jasno, neka znam. Neka se niko ne ljuti. Slilo se mnogo toga na maloj površini. Doneseni su neki, neke stvari koje su meni totalno nepoznate. Svako je donao nešto svoje i to više ne liči ni na šta. Znači, bežite ljudi iz Beograda da ne bude ono baš kako se su prognozirali da će biti sravljen, koje kakvi, ne znam, proroci, nije ni bitno, ali uopšte mislim da treba otići iz Beograda, jer to više nije grad. To je samo jedna velika ušorena palanka sa totalnim primitivizmom. Kako god da se okrenemo, jer ja više u tom Beogradu mom ne vidim ćirilicu. Tako je. A to je moje srpsko jedno jedino pismo, nema latinice. Nažalost, ja više ne znam ni da pročitam, ja trebam da učim engleski, a učila sam ruski, a trebam da učim je sad pod stare dane engleski, da bih znala šta piše tamo da pročitam, a mislim da ni ti koji su to napisali ne znaju da pročitaju. Prosto jo, je većina njih pojma nema, nego naravno samo prenosi naravno onu varijantu, što bi naravno rekli copy-paste, jel, ali naravno, to je, da. Naravno, i žalostno je, ali šta da radimo, valjda će nama barem biti bolje, vidjet ćemo. Da se nadamo, hvala, veliki pozdrav. Ima istina u svemu ovome, činjenica je da je upravo nekako se, bar meni čini, evo sad neka priča kaže, sećate se one priče oko poreza koja je bila, koliko će ko da plaća i tako dalje, pa kaže, pa šta ti imaš tu, kaže, imanje u okolini Beograda, pošto to je nekad bila zaista okolina, Žarkovo, to što sad spada u Beograd, to je nešto drugo. Kao, pa zašto da ne platiš? Pa čovječe, ja ne mogu od toga ništa da uradim, a država će i to da mi otme na jedan bezobrazan način, pritom su već to oteli jednom, pa očigledno nisu završili do kraja, pa bi još jednom, jela za Boga, to što je neki moj pradeda to kupovao, što je bio gladan, što bi se reklo, to je radio srpski seljak, gladovao da bi mogao da kupi parče zemlje, to se nekako baca pod noge, a čini mi se da baš to ne smemo da radimo, znači da zbog toga što, kako beše ono, oteto, prokleto, a uvek je tako. Dobar dan. Dobar dan, gospođo Kuklić. O, poštovanje, kako ja sam, je? Ja sam dvojna ličnost, molim vas. Jeli? Jeste. Šta se desilo? Gospodin u meni želi da vam poželi povratak u prve borbene redove. A drug? Sa nadom da ste se odmorili. A drug je konsterniran. Pa zar deda nije imao pametnija posla? Mogao je da bude, bre, individualni poljoprivredni proizvođač. Pa znaš ti šta je to? Kako ne? Pa to je više nego DR, za drugar. Ko
On zapravo skuplja, pa ja razumijem, skuplja sličice, klikere, sve mogu da, ali skupljaš hektare. Ej, pa da li to je normalan čovjek? Izvini, mislim, deda je deda, ali da, ja sam svog dedu voleo neke radnje trgovačke teo skuplja, ali su došli drugovi i odučili ga. Ej, zamisli, deda mi čoveče na, u Žarkovu imao ambar s kukuruzom, možda mi... Prizi, koje je mangupiranje? Pa, a šta ako je uhvatio i babu na to? E, pa vinograde imu, pa no, pa e. Pa bio sklon. I slušaj, znaš šta sam rešio? Nema više drugarstva. Ima da mi vratiš, slušaj, ako vratit ćeš mi od ploča Dragana Mirković in Tehera na live, a možda zadržiš double album Brothers Bajić. To nek ti ostane za dugo sećanje. Dosta je bilo, nemoj da proglasiš nas ovde za... Ovaj, za dežavne manje. Aj, ponovi ovo za Dragana Mirković, koji je... In Tehera na live. Pa kako, to je ono, ne mogu sad da laučem, znaš, popucat će ljudima bubne opne, ali to je bilo dok se Gaga nije udala za kulturnog Austrijanca, znaš, sad jodluje. Jeste, da, e, da, pa, da. Vidiš da se čovjek uči dok je živ. Sve. Nekad u Sremskoj Mitrovici, nekad u Austriji, sad kako kome zapadne, ali drugi Joška zna. E, vidi kako, pa ovo što kaže Čika Draganče, čuo sam danas informaciju, objavljeno je to, ovaj, ali pazi kako je objavljeno. To je sad strašno, daću ti dva primjera novinska. Odnosno bjel, radijska i TV. Prvi je bio da je postradalo ne znam koji selendrač na Hrvatskom primorju, pošto su mi svi ti trogiri i frotiri i ostalo, sve mi to isto. Selendra od tri kuće koja se sad zove, ne znam kako. E, ti neki selendrači hrvatski su zahvaćeni tamo nekom burom ili ne znam čim, a Kosirić se plasirao na visoko drugo mesto. Ovde kod da, potpuno sumanut. Druga vest je bila, išao je Kajron, ovaj, da je predsjednik vlade Vučić, naš, jel, Srbije, će se založiti, a i Srbija zajedno sa njim, da se u oblasti Gaze obustavi vatra, primirje, sa nadom da će biti čak i trajnog mira i tako dalje. Sljedeća vest je da Gazigrad već 7 dana nema struju. Katastrofa. E, ali, bravo, znaš što me to podsjeća? Sjećaš se jednom prilikom, još sam ja tad sa Milanom radila, kad smo pričali o tome, ja mu rekoh tada, evo, jutro su u jutarnjem programu. Ej, u jutarnjem programu Radio Televizije Srbije mi slušamo o tome kako je jedan stan u Brooklynu izgoreo i srećom nema nastradalih. Da. Je li to normalno? Pa nije, ali ti ne shvataš opet, ne vidiš širinu fronta, kako da ti kažem, i svoje malograđanske pozicije posjetiteljke splavova. I izjedačice one rečne faune i morske u vidu Račića. I ispijenje šampanjca. I ne shvataš da je kriza nastupila zbog ukrajinske krize. A, bravo, da. Inače bi se ti javljala nama s Havaja. Da, potpuno si pravo. Međutim, u Ukrajini je bila kriza, mislim, da znaš, ne bi baš da teram šegu, tamo ginu ljudi, ali ti možeš se zakačiti na što hoćeš. Frapirala me juče, ima jedna jedina žena, nje se bojim više nego moje rođene. A to je ona mala, mislim, zove Ivana Konstantinović sa B92. Dobro, šta ona, je? Ona plavuša iskolačena, što su oči ko sarme, i to kad kuva stara majka, naš ona sarma veća od pesnice. I kad god je vidim, ja pobegnem u ćošak sobe, stalno mislim da će me bije ili ne znam, da me zlostavlja nekako. Da, ja se plašim tako Maja Nikolić. E, pa eto, pa do frike slično, samo ova krešti na bini, a ova krešti za onim deskom vašim stolom i to. E, sad bio je Aleksandar Vučić gost da objasni neke stvari. Ja ne mogu da verujem, šta je ta žena govorila koliko juče, analizirajući loše poteze početka njegove vladavine 2012. koja je bila na mestu PPV-a, pa posle na mestu glavnog komandovića i tako da, juče ono je neverovatno. Ja sam samo čekao kad će da kaže evo ti moj broj telefona, evo ti srce na dlanu, evo ti on. Na kraju nešto ga je pitala, a mislim neko pitanje, mislim, vrlo oštro, onako, da li preferiraš plave košulje, svetlo plave, recimo, ili može neka rozika sa nijansom uz tege to delo. I koja kravata ide uz to. Da, da, mislim, to je strašno. Ja ne znam, zaista, muka mi je, naš, a ovo, da mi se prvo o nekom tamo primoštenu, ili ne znam više, neka, kažem ti, Selendra neka je bila u pitanju njihova, baš me briga, ne želim im ništa loše, ali sam totalno indiferentan. Ko da mi kaže da u nekom tamo u Tanzaniji ili negde. Međutim, potpuno eto, si u pravu tu. To je nevjerojatno. Da, znači, to je ta nešto priča. Nešto su kašljucnuli povodom Kosjerića, ali to je onako bilo kroz zube, kao u fazonu navijeti. Da, pazi, nema nikakvog izveštaja. Šta se dešava po gradovima Srbije koje su postradale u poplavama, to prosto više zanemareno, nema, znaš, ništa, onako sporadično. Pa, pušten je Džambo iz Ćorke i sad je sve u redu. Da, oprošteno mu je prevara. Izvešao Džambo i neće više da laže, rekao je časna Titova pionirska. I nemoj više da sam čuo reč protiv druga Tite, on je posolio more i napravio ferijalni savez.
Tako je, bravo. I 21 dan si išlo, ajde, bre. Od njega za 23, bre, pa kreneš Čirom, bre, pa izađeš, popuši cigaru pored Čire, on ne pobegne, bre, to. Pa ono liki, one fabričetine, bre, pa oni poljoprivredni kompleksi, pa to nije moglo se zamisli. Pa kako? Pa do, ovde je došlo 2,5 miliona Nemaca, bre, došlo da radi ovde u fabrikama. Pa Brioni, evo, Hrvati će da ih probati. Pa, kako, bre, pa da je gošta. Ko nije valjao, išao malo se prevaspitao. To sve, da se pomogne čoveku. A kako, da je na pogrešnom putu. Tako ti je to, Gago. Znači, zadržiš. Potpuno si upravo. Brother Zbajić, možda zadržiš, ali i menjakinju da mi vrneš. Dogovor, pao. Bez njuma ne mogu da spijem. Važi, Bane. Takođe, veliki pozdrav. Da, slatko me Bane nasmeo, još jednom veliki, veliki pozdrav. Da, nisam se dugo ovako smela za i opet sam zabrala Teheran live. U svakom slučaju, da, dobro je Bane ovo primetio, to je nešto što meni smeta već duže vreme, a jednom prilikom sa nekim prijateljima iz Grčke koji su boravili ovde kod nas, pa sad onako ćaskamo, gleda vesti i kaže, ne razumem, a zašto vi imate toliko vesti iz inostranstva? Kaže, kako to veze ima sa Srbijom? S obzirom da oni u Grčkoj uglavnom imaju samo neke udarne vesti koje im se plasiraju, što se inostranstva tiče kao nešto najbitnije što bi moglo da utiče na neke svetske tokove, a bi se ticalo i Grčke, a sa druge strane imaju samo isključivo lokalne vesti, odnosno Grčke, i to je potpuno normalna stvar i pobogu, pa živiš u toj zemlji, valjda tebe to zanima i to je nešto što ovde ovako malo čudno izgleda, ali izgleda da je to normalno, jer ne bi zato Srbija bila zemlja čuda. Podsjetit ću vas samo što se tiče enciklopedije u izdanju Catena Mundi, pa evo imate još dva dana je mogućnost za prijavljivanje, odnosno za naručivanje enciklopedije Catena Mundi uz mogućnost štampanja vašeg imena u njoj kao nekoga ko je pomogao ostvarivanje ovog velikog i značajnog programa. Još danas enciklopediju možete naručiti uz 50% popusta i mogućnost plaćanja u 3 rate. Ujedno možete obavestiti vaše prijatelje ko je zainteresovan, naravno. Takođe toplo preporučujem. Slavko, veliki pozdrav i tebi, evo, hvala na ovom komentaru. Leka kaže, ne zaboravi Dragana da je jedno Žarkovo, to je osnovna škola Đorđe Krstić, bila jedina osnovna škola u celom Beogradu te 87. koja je imala sopstveni školski bazen za fizičko vaspitanje đaka u suterenu same škole. Da, ali nije bilo jedino u Beogradu. U Novom Beogradu do škola 20. oktobar je imala takođe bazen. Po istom principu su građene jedna i druga škola, i Đorđe Krstić i 20. oktobar. Međutim, ja moram ti kažem da postoji jedna škola osnovno koju išla moja mama, upravo tu Žarko, jedna stara zgrada koja je čak i spomenik, ona je zaštićena, a država je dozvolila, odnosno vlast u državi, dozvolila da ona potpuno propadne i ti prolaziš verovatno pored nje svaki dan nemajući pojma koja se tu školu osnovno završio, kako se ona zvala i kako su deca tu izgledala, a jako je lepa i fina zgrada koja bi trebalo inače da predstavlja zaista neki, ajde da kažem, svojevrsni spomenik, pogotovo što ona to jeste, a pritom i govori o tome koliko je davno izgrađena i u stvari kad se još polagalo na obrazovanje ovde kod nas, u Ameriki nije bilo ni otkriveno otprilike, ali dobro, ajmo, Bože moj, sad da ne pričamo o tome. Što se samog Žarkova tiče, tu su i neposredno i Cerak vinogradi, nisu vinogradi, da znate, za sve one koji ovde prolaze, sve to nekada nečije bilo i ne zove se džabe tako i to je oteto, nacionalizovano. Čak imate recimo deo porodice u Žarkovu, za sigurno koje znam, gde su generacije sticale i gde oni uopšte čak i ne znaju da kažu šta im je sve oteto, mislim, danas. To čak nije ni evidentirano. To su ovako neke strašne stvari. Drago je na Skype-u, drago mi je da čujem čoveka. Kako si? Ćao, Dragana. Ćao, ćao. Kako si? Evo, nije loše. Ti? Evo, dobro, pije se. Šta se pije? Prva jutarnja kafa, rekao. A to, ja rekao neka rakica domaća kad... Nije rakica.
E, dobio sam od vas zapravo ono, znaš, što ste poslali vezi knjige Katena Mundi, mm-hmm, pa sam stavio mm-hmm. tamo svoje podatke, ona, je li to ponovno pravi se novo izdanje Katene Mundi ili šta se dešava? A, to je, boga mi, ogroman projekat, znači enciklopedije Srba koju izdaje Katena Mundi. Aha. A, mislim, to, ono... nije to ova knjiga koja je prva rađena, što je Kui ukradi, nije? Mislim da ne, nemoj me držati za reč, ali ja nešto mislim da je to, da li je dopunjeno ili ne znam, nemoj da me držiš za reč, ajde moram da proverim. Tvoje ime u potpisu bilo, ja se izvinjavam. Aha, je li? U potpisu poruke, šalim se. Ozbiljno? Da. Moje? Da, piše Dragana Postala, Dragana Kukić. Aha, moguće. Moguće. Ti si malo sanjala noćas nešto, jel? Šta da ti kažem? Ništa, pa ja sam, znaš, prolazio sam moje podatke, ako ne znam već kako ti ide, znaš, uglavnom, jedan sam od ovih koji hoće da naruče, sam da znaš. Aha. Da mi imaš vidi, pošto je pisala poruka, dva dana, samo još ostalo. Jest, jest. Nemoj da me zaboraviš. Neću, ne, tamam posla, evo, ja ću to samo proslediti, to znaš, na adresu Katene Mundi, ali neću zaboraviti. Pa da, kako ide, znaš. Naravno. Da. Ne, tamam posla. Kaži mi, jesi koristio odmor? Pa odmor sam koristio još početkom godine, a sad je odmor, on prolazi nekom malom radu, manje više. Aha, pa dobro. Nešto... Kod nas ljeto je uglavnom da se ostaje tu, znaš, da uglavnom se ljudi idu na jug, na more, idu kad je proljetni mjesec ili zima. A kaži mi, jesi dolazio skoro ovamo, drago? Pa sad će, evo, godina dana kako sam bio tamo. Jel planiraš u skorije vreme malo da obiđeš? Pa ove godine ne, ako Bog da, sljedeća godina. Mhm. Uh-huh. I kako ti se čini, pošto eto bio si prošle godine, jel? Da. I pre toga kad si bio? Pa šta, bio sam prije toga možda dvije godine prije toga, znači otprilike svake treće godine dolazim. Pa dobro, mene interesuje upravo to, taj tvoj dolazak svake treće godine. Kako ti se čini Srbija, odnosno ovaj deo Balkana ovde? Pa znaš kako mi se čini, mislim znaš sam, jer ne znam, znaš kako, jednostavno više gledam na taj način kako se ljudi ponašaju na ulici, na taj neki moral koji je svako ubijeni totalno i smaram isto način gradnje kako ljudi tamo prave bez reda, bez ičega, to je ono malo bez pravila, bez ičega, malo je to najveći pomalo sud problem, znaš, jer ne kažem ja da samo vlast i država ne normalna stvar, svi znamo da ne valjaju, ali ipak mislim da ljudi sami u svojoj okolini u kojoj žive mogu dosta da pridonesu da bude bolje. Nažalost, mislim, malo tu tuži mi narod, pravda ti kažem. Da, narod je tu dosta onako letargičan, prosto nezainteresovan, ko veli, ako neću ovaj, pa neću ni ja, to je otprilike taj sin. Znači, počneš od one ulice u kojoj živiš, razumiješ, gledaš, neće na sve strane bačeno, nikoga ne zanima to ništa. Poneko što sedi svoje dvorište, pa se ljudi čude i kao vidi kako ja sedi, pa može to svak uradi, ako ništa drugo, bar toliko, znaš. Ma da, nego što, znaš, ja mislim ljepota, da je... Ljepota će spasiti svijet, kako je neko rekao, znaš. I ima istine u tome, znaš, ali je problem kad je stomak zakrči creva, znaš, onda ljudi ne razmišljaju mnogo o lepoti. Tačno tako isto, ali kažem ti mi neke stvari koje se možda, a dobro, možda je glupo reći s ove pozicije, gledavno, znaš, nisam ja isto od pozicije kao vi, ali te neke druge stvari ste mogu dosta pridonesu da bude, kažem ti, malo, bar moralno bolje, pa Misliš, pa pazi, možda ima istinu u tome, kada bi se malo moral taj podigao kod ljudi, onda bi možda drugačije sagledavali celu sliku, pa bi se možda onda i lakše pokretali da reše neka nenormalna pitanja, znaš. Pa baš tako, možda, od nekud se mora početi, znaš. Mm-hmm. Neka suva grana koja je već stara, ne mora se obno i nju treba osjeći, pa onda gleda dalje šta i kako, znaš. Pa a ne može to drvo osjeći da bi napravio nešto novo, pa čeka 10 godina da poraste. I to je tačno. Popravljati ono što se može, znaš, na taj način gledam. Ali kajem, opet je glupo biti sudija sa strane, druga je stvar živjeti tamo, druga je stvar živjeti vama, biti kritičar nije shodno, nije pošteno. Znaš, ja sam jedan, da, to je tačno, pa rekla sam da dosta toga je vezano za novac, znaš, i lako je kad čovjek ne razmišlja o frižideru, nego razmišlja o ušteđevini ovde, kada nemaš ušteđevinu, nego razmišljaš o frižideru i računima, onda prosto ne vidiš dalje od toga. Pa baš tako, ali kažem isto, recimo, znati sami vaš rad radija i potrebna je pomoć. Ima ljudi koji mogu, sigurno, i pomalo sud vidio sam tamo stvar, mislim da ima i bogatiji ljudi nego što ima ovdje u Kanadi, znaš, definitivno. Ali ne vidim baš da su nešto tako širokogrudi i da žele i da hoće, da sam čuo da je neko nekome pomogao prodati, kažem.
To je, da. To je nešto što je svuda, da, to je, danas sam o tome i govorila, to je taj neki fenomen koji meni prosto nejasan kako su se ljudi odrodili. Znači, prosto, totalno su sebični postali, ne razmišljaju o tome da će oni sutra biti u sličnoj situaciji. Da, i ono, kad vidim, znaš, kad neko nekog žali, to više nije stvarno da nekog žali, nego ono u fazonu koga šiša, nego samo da pomene, pa onda riječ ima što kaže, ja, da, žal. Tako je. A taj krajeva što u dubini duše misli, stvarno nekako je ogoljeno ne mogu reći zlo, malo teška riječ, ali nije pošteno. Nije pošteno, to li? Nije pošteno, a ima zla, potpuno si u pravu, drago. Da. Jeste. Ok, ovo sam shvatila za Katerinu Mundi. U nekih levela u društvu, znaš, imaš strašno bogate ljude, imaš strašno siromašne. Što jedno društvo, da li porodica, da li grad, da li država, ne može da opstane na takvim osnovama. Znaš. E, a kakva je sreća u tome, nešto mi je to ovako malo, pošto u životu sam stalno se nešto vozala, znaš, gore, dole, tipa, čas imaš dovoljno da možeš i da častiš, a onda nemaš ni za žute banke, ono, znaš, ni za hleb. I stalno sam razmišljala, pošto i u momentima kad sam imala neku gomilu para u rukama, nikad mi nije bila sreća u lovi nego u ljudima. I gledajući sad ove novopečene koji toliko se bahate sa tim nekim, ajde, materijalnim dobicima, ja ne razumem njihovu sreću. Šta je njima tu lepo što oni nešto imaju, a neko drugi nema? Znaš kako, to je ona neka podlost koja više stvarno pripada samo ljudskom rodu, a ne životinjama, znaš. I to je neko ispoljavanje bijesa i svoje moći nad nemoći drugih ljudi. To je jedan psihološki moment koji stvarno moralo bi nekako da se krene iz neke osnove da se to mijenja, a kako i šta, moralo bi neki žestoki rezovi da se rade. Onda bi se kroz taj način stvorilo dosta neprijatelja naokolo, ali ja ipak mislim više bi bilo sretni i oni ljudi koji su zadovoljni takvim djelovanjem, a očigledno ova država ne teži tome, znaš, onaj. Da. Jer sad je ono što kažu pod navodnicima, ono cool, znaš, da budeš moćan, baš te briga za sve ostalo, nema više ono, što stvarno nije karakteristika što se govori za zapad, vjerujem da nije karakteristika ovdje, jer ljudi su ljudi, sad nebitno da li, bar odavde gledano, kad imaš neku državu normalnu, nije tako, vjerujem. Ali zašto je strašno? Evo, bravo, to su si sad rekao, pa čekaj, ako gledamo čak i da naši klinci uče o životu kroz hollywoodsku produkciju filmova, čak i u tim filmovima ti ćeš videti da novac ne govori o tome ko je kakav čovek, nego samo što može da priušti sebi ili ne, a da apsolutno svi imaju ista prava. Zašto se to nekako ne vidi, zašto kod nas to nekako prolazi drugačije? To je neki fenomen, ja ne znam šta se dešava u glavama naših ljudi. Ne znam, kažem te, opet se manje više polazi od tih nekih zakonskih odrednica, možda da kažem to od plaćanja te takse, ti ljudi koji imaju novac i koji bi trebalo da plaćaju taksu državi u nekom određenom određenom količini, recimo ovdje, ovo je 100% istina, recimo mnogi ljudi, ajde kažem, neki iskreno i pošteno pomažu recimo bolnice, znaš, ovi koji zbog. A mnogi to rade iz interesa da bi uštedili na taksi. Jasne. I onda država to odbija, znaš, onda oni ulažu pare. Vjerujem da ovdje 99% bolnica se održava od donacija ljudi. Mm-hmm. 99%, ako ne i 100%. Pa dobro, pa čekaj, i to je neki način, onda bar dobar obrt love, znaš, ovo je bar na dobrobit ljudi onda. Pa, apsolutno, razumiješ, nego država je napravila takav zakon, znači pomozi, smanjit ćemo ti količinu novca koji ćeš platiti u taksi. A taj zakon, on kao ono što poredi sa zapadom i teže tome da se uspostavi neki zapadni sistemi, ali idu neku krajnost koja apsolutno ne postoji ovdje, to je laž, ono što oni pričaju kako je na zapadu. A stvarno je to suludo, razumiješ. I prepoznaje se kao suludo, da. Pa, apsolutno, mislim, jedino stvarno može čovjek koji je luda povjeri ono što oni pričaju. Nema pojma, ali najgora stvar, znaš, što ljudi nemaju novca, nemaju mogućnost, nemaju vizu da obiđu svijet, da vide, da uđu u način života u tim zapadnim sredinama. Na kraju kraja nije bitno zapad ili istok, ali pravila postoje svuda, da li to bila Afrika ili Amerika ili Rusija, nije bitno. Ali kod nas je to pravilo totalno poništeno, izgubljeno. Ja stvarno ne znam čemu ovo vodi, jer ovo je stvarno jedno totalno ludilo koje ja ne vidim način kako da se izađe, osim nekih stvarno kategorično velikih rezova i velikih promjena koje jednostavno mogu da se naprave ako neko hoće u roku 24 sata. Ali očigledno nekome to nije u cilju, nije mu želja ili pod utjecajem nekih što ja znam, vlasnika sa strane koji žele da vladaju tom teritorijom, da urade na korist okupacije i uništenje jednog naroda, a ovi naši koji su na vlast to prihvataju i prate, ali stvarna situacija, vjerujem, takva da ja ne znam da li, nisam ni ja baš svijeta nešto obišao, ali ne vidim da ima negdje slično nešto kao što dešava u Srbiji.
I potpuno si u pravu. Ja to isto mislim, evo koliko sam putovala i imala prilike da obiđem, bar što se Evrope tiče, i koliko prijatelja imam širom sveta sa kojima sam u kontaktu, kad im iznesem neke stvari u priči, oni me gledaju kao da ja nisam normalna. Pazi, znači ja samo iznosim ono što je naša vlast izjavila ili planira da uradi. Ja ispadam luda, znaš. Pa ne, pogledaj samo recimo ovi koji su ti, opet zezam se malo po Neletovoj pjesmi Guzanjini sinovi. Mm-hmm. Ovaj jedan postaje direktor puteva, ali drugi direktor željeznice. Vjerojatno će Mišković uskoro postati guverner Narodne banke i to. Znaš. Da, bravo. Čeka se da ga oslobode. Biš vrlo brzo, ja sam ubiđen. Mm. I onda sve to naš gubi cilj, gubi osnovu, gubi jednostavno tim koji je tim gubitnički koji ne može ni na penale da izvuče neku pobjedu, a to je mislim nešto neverovatno. I čitav narod drži u kazamatu nekom, getu, ne znam ja. Kazamata, razumiješ, koju narod stvarno, ja ne znam, moram koristiti riječi, svi sam na manje više, kad padneš u letargiju kao stoka, možeš ići, ono, i nije čudo što ja sam nas postoji, vjerujem, jer onaj... A, možda je vreme da se ponovo čita Prokleta Avlija. Pa manje više, znaš, Ivo Andrića bi trebalo čitati svaki dan. Od prve do zadnje njegove knjige koju je napravio, razumiješ, onaj, a malo možda previše čitamo kockara, ali ba zabravo da ga se čitamo, čita se ne čita se ništa zapravo. I jer to, knjiga tač. Je umjetnost koju čovjek je zanemario totalno posljedeći s ovom prokletom internetu, znaš, i onda čitaš informacije koje stavi koga ko hoće i stvaraš sliku svijeta na taj način kroz taj proklet internet, znaš. I što je najgore, sve što treba da pročitaš duže od tri rečenice, nemam živaca, da, to je već previše informacije. Snage, ti pogleda sama, znaš, živiš tom kraju, kad si čula nešto da se desilo umjetnosti, da se nešto pokrenuo, da je urađeno koje bi imalo osnovu da se ljudi pohvali sa tim, grad, sredina, mjesna zajednica, bilo šta. Ma ništa, čak smo došli dotle da one takozvane nove spisateljice i spisatelji, ne znam kako bi ih nazvala, koji pišu neke proširene ljubavne romane, sebe svrstavaju u rang književnika. Znaš šta, pominjao sam im prije, možda da li sad tobom ne radi, ovo ono, moj čale, bio je četvorijem rat i kad je rat završio prošlo par godina, kaže ovako, sjedimo na jednom u skafu, kaže, znaš, rat je bio dobar. Ja gledam, kako je rat bio dobar? Pa kaže, baš u ratu sam se nadao da će biti bolje kad završi rat. Imao je nadu, da. Da, a onda sad kad je sve završeno vidiš da je to sve odšlo dođelo. I da je sve bilo uzalud, baš tako. Ne znam, da li sam usli jutros na lijevu nogu, ali nisam baš raspoložen za neke pozitivne komentare. Pa i nema šta pozitivno se komentariše, nažalost, ali eto, šta je, borit ćemo se, nema nam druge. Pa to je to, mora se na neki način, borba je stvarno će biti žestoko duga, nažalost. Mm. Ali najgora stvar što i vidiš kako je došlo vrijeme, oni su prepustili na neki način, možda manje više da se priča što hoćeš, a on to neće dirati. A pominjao sam ti prije, ne vjerujem da ovi koji su vladari na vrhu, da oni će utjecati na javne medije, da zatvaraju nešto, neće oni sigurno, nego ovi koji su mali miševi naokolo, koji žele da održaju svoju poziciju, oni će biti protiv ovakvog radija, oni će... Pa naravno, oni koji danas imaju, eto, ima par hiljada evra platu i za nju će se grčevito držati, to je to. Da sačuva svoje dupe, razumiješ, i da se obuču dupe ovima koji su na vlasti, tako da, to je način. Pa sama neće ništa mora da uradi, uradit će ovi manji ispod njih. Sve što oni pomisle da je to potrebno da bi ostali u nekom životu koji njima odgovara. Takozvani korisni idioti. Korisni idioti. Hvala ti, drago, evo neću zaboraviti za KTN. Važi, hvala. Važi, pozdrav veliki i veliki pozdrav svima u Kanadi. Nadam se da imamo strpljivog slušalaca na telefonskoj liniji. Dobar dan. Dobar dan, Dragana. A, poštovanje Gordana, kako je? Odlično, nego naravno strpljivo sam te čekala, pa ne sad, nego uopšte da se vraćaš. Ja nisam ni znala da si ti otišla malo da se odmoriš, nego samo vidim nemam informaciju. Milana, nisam zaista, nisam uopšte mogla da gledam zbog nekog svojih obaveza, da slušam stvari. Vidiš, vidovita sam postala, možda ću da gledam nekako. Ko zna, si iz tvojih usta, Boži uši. Da, vidiš, to uvijek ono što kaže ovaj jezik, ono pravo govori. Da. I onda sam pomisla šta se ovo dešava, ne mogu, onda reprize one, kao sjetim se čika Dragana kad je one neke tvoje stare, čim čujem ono da u nekim reprizama Marko Janković uključuje iz Amerike, vidim da su to reprize, da nisu sadašnje reprize. I onda sam negdje sam čula da Milan je jedan spomenuo, baš sam jedno sam slušala emisiju, da ćeš uskoro da se vratiš i onda tako dobro došla, evo. E, bolje da vas našla. Da ti kažem da zaista
ne možeš da mi persiraš, ali ovaj, zaista mislim da si svima nedostajala. Hvala, Gordana, hvala. Tako da zre koliko mi, da li mislimo isto, isto ne, ali, ne, ali odlično, odlično radiš ovo i dobar si novinar, ajde. Hvala. Nemoj da te pokvarim. Sad, ma sam. Neću, ne brini. Ajde ovako imao da ne dužim ovaj... situacija. Ja sam sinoć, pošto je Bani baš spomenuo onu novinarku sa B92, ja pošto samo govorim da zaista ne gledam televizor absolutno, ali su najavljivali taj intervju, pa rekao, ajde makar malo, čisto, ono, ma evo, samo sam 3-4 minute možda čisto da vidim da li nešto se promenulo kod Vučićevih tih izliva pameti, pod navodnicima. Kad ovako ide monolog, drži da na nekim televizijama. Izliva se na sve strane. A i ta novinarka zaista, ovaj, kodaj, ja sam pomisla da je ili do studija možda udario neku sunce, ali nešto ošamujuće na to tamo bilo. Mislim, ono je bilo nevjerovatno. Ako, vjerojatno će biti priza neka, pa neka pogleda ostale da vide. Prvo što ništa nju nisam razumila kad ga pitao, a drugo njega pogotovo. I onda sam vidjela one njegove fraze, mislim, oni nastupi, ovaj, izlivi ono što negdje pročita, neki smisljivac ili nešto, pa onda se zaboravi, pa uđe u onu nekadašnje one njegove nastupe, ovaj, kad je bio radikal, znaš, ono... Aha, da. Onda pomalo vrati, pa onda neko teatralni onaj nastup. Tako a da nisam gledala, sad mi žao što nisam. Nisam imala ni da propustiš sve, ono viđeno, ja sam nisam ni slušala ni gledala dalje. Samo sam to da vidim da li ima nešto zaista da vrijedi, pošto su baš ono najavljivali taj intervju. Ali ovaj, nama se zaista loše piše, zato što su diletanti ovaj, svuda oko nas koji vode naše živote i evo još poslednji put ću ovo da pomenem. Tam vrućina i vlaga velika. Da sam ja kao novinarka nešto smušna, možda mi se uđe malo. Ovaj, da shodbim vreme, zaista za neku akciju. I ovo jeste, mi smo ovde pozivali i prozivali Dveri. Onda sam čula njihove reakcije da ovo radi Snaga naroda, da narod treba. Mogu ja, Dragana, ja znam da i ti isto možeš. Možemo da. Mi da organizujemo... Ovaj, ja puno ljudi poznajem, bavila sam se, znači znam kako se organizujem, mogu da organizujem i da se tamo, kao što sam, ja sam bila, to ne krijem, jedan od onih malo broja ljudi koje, kad su desili oni 2004. godine na Kosovu i kad je bilo ono spontano okupljanje na znači nas desetak je s megafonom došlo i onda je to preraslo uveče ono ogromnu masu ljudi, znači to može spontano da krene, ja to mogu da krenem, ali drugačiju težinu ima kad pokret Dveri, koji ipak na neki način je već definisao svoj rad i javan je, znači na sceni političkoj i uopšte među narodom, među nekima omiljen, među nekima ne, ali makar među tim među kojima je omiljen, treba da se pojavljuje i ono što je počelo bilo sa onim protestima o krađi izbora, pa posle ono RTS, ja sam, na primjer, išla i pričala sam sa ljudima i tako sa nekima koji, i čak onako kad neki stanu, ja volim s kraja stati kad je tako neki protest, pa sa nekim razmijeniti mišljenje. Ljudi su toliko razočarani, ubijeni u pojem i onda svaka nova neka pojava takva u njima izaziva ipak zračak nade i vidjela sam da bi to bilo prihvaćeno. Znači, ne znam zašto se stalo sa tim. Jer ovo sve nam promiče. Da li mi nismo ni svesni koji se sve zakoni u Skupštini usvajaju. One Vučićeve reči, kako to zvuči perfidno i kako to zvuči, po meni, ružno. Kad kaže Skupština, pa slavnica ima da malo ne spavaju, u Skupštini da radi. Koliko je to... licemerno izrečeno da bi narod, jadni narod, mislio da je se to za dobrobit naroda, on to tako radi. Ne, nego da bi se usvojili svi oni zakoni koje moraju da se usvoje i koje je Evropska unija rekla da moraju da se usvoje. Pa bravo, pa Gordana, kaže kakva je budalaština ono sa onim autobusom, gde, a pritom i dalje ostaju Audi i svih tih koji su i dalje u službi. A bus, ili ovo kad su išli u Niš? Ma to... Pa slušaj, još nešto, ja nigde ne pročitah. Nigde u svetu jedna grupa funkcionira, tako da kažem važni, znači predsjednika vlade, ministri, ne idu zajedno.
Jer to prvo iz bezbedenosnih tih nekih razloga se ne ide tako. Ja koliko sam jedan put, sećam se kad je neko od naših išao, nekoliko njih išlo su zajedno avionom i to je jedna sva zona u bivšoj vlasti, rečeno. Jeste, da, je to, da to ne sme da pogrešno, ne sme. Oni su se skupili tako svi u taj jedan autobus, ona grupa onih cirkusanata, ne znam ja kako, još prikazuju javno narodu da, mislim, da su otišli, se vratili, da ne znamo ni kako su otišli, kako su vratili, šta me briga kako su otišli, kako su se vratili. Važno je ono što, da li su uradili, što su trebali da urade, ako su uradili. Ne, i oni na su sve to, to ono bahato ponašanje gdje slikaju Dačića sa Tompusom, gdje se gitara vadi. Ma, to je posebno, ali to je toliko po meni, prvo, to znači, i to ovde je jedan neprofesionalan nastup. Što rade te njihove bezbednosne službe? Pa to tako prvo nije smelo da se desi. Da oni se svi strpaju u jedan autobus i idu. Ma uopšte je smiješno, pazi, čak i da je priča oko uštede i svega ostalog, pa bar da su, evo vidim, prodali kao što su prodavali one polovne jugiće, bar da su prodali neki Audi, nego, mislim, pazi, svi i dalje to voze. Čak evo imamo meni, tako i bahato vožu neku. Pa zašto bi meni bilo u ovoj situaciji ovakoj, ako već hoće javno da pokažu kako se otišli do Niša, da je svako otišao svojim ličnim prevozom i kupio kartu, otišao autobusom do tamo, kupio kartu, otišao vozom ili ne znam ja čim. Jes, kad bi smeo, pa ne lupali bi mu šamare seljaci. Svako mora od nas dođe na radno, koji ima posao, dođe na radno mesto, ko zna kako, tako su i oni trebali, a ne... To znači, više su najluksuznijima autobusom koji imao, ne znam, nijem koje mere. E, a pazi, bile isto dobro, kad su dizali na sprednju Đilasa, kad je čitao onu knjigu u autobusu, a vidim sad to što Vučić igra šah, to je sad kao ono, šta on je, strateg, dobar. Gumac, joj, gumac, šteta, bolje neka ode i neka se prijavi dok je još mlad, da negde glumi, da bude neki glumac, možda bi tu imao uspeha, a ovde kao političar, kao neko ko treba da vodi, znači da bude na čelo vlade jedne, koja će da nas izvuče iz ove nesreće, to je, onaj ko vere, onaj je totalno lud. Za bruku. Neću više da se... Hvala ti. Rekla sam Aleksandri da te posjetim za nešto što ste prošli put, što sam ti dala predlog koga da pozoveš u gosti, tako da... Važi, ajde, hoću naravno, sam baš... Pošto je vrlo bitno, dešavaju se tako i zdravstvo svakakva... Kako da ne. Pozdravim se. Važi, hvala Gordana, prijatno. Da, iščitam ovde još neke poruke, da vidim da je Nenad bio izrevoltiran malo i Miladinovim govorom, ali u svakom slučaju ne bi izgovarao ime jel maršala. Njegov komentar je da je urnisao i srpskog siljaka i malog privrednika od 47. do 54. sve je uništio, na male pogone po Srbiji rastavljaju, nosiju njihovu lepu i tako dalje. O čemu, kaže drug iz prošlosti, pričaš, svašta bi napisao, nemam živaca. Večita tema. Meni je nekako, bez obzira na sve, ali meni je to jedna od fascinacija koliko ljudi mogu da se podele u ta neke tabore, pa da se večito oko nekih, stvari koje su daleka prošla, stalno iz tabora pričaju. Nikako da kaže, stani, brate, šta mi imamo toga, daj da suma sumare, da napravimo neki presek, dosta je bilo. To je jedan od fenomena i kažem mojih ličnih fascinacija. Leka, zahvaljujem se na info, pretpostavljam vezano za onu staru osnovnu školu u Žarkovu. Ima dosta toga, ima čak i jedan dokumentarac o Žarkovu, ako se ne varam, i na jednom od tih starih fotografija čak i moj deda, tako da meni je ovako zanimljivo, ali dobro, eto, preporučujem ko hoće da pogleda. Pozdrav Dragana, pozdrav Iću i tebi. Milica kaže, da li ima šanse da mi pošaljete onu pesmu? Aha, ovo je bilo nešto interno. Da, od Bajkala do Vardara, tako počinje, a mislim da je to ona himna, ali tako? Jeste, pa evo, da probamo, sad ću da vidim nakon 7 sati da vidim da li možemo da prosledimo
ili na ovaj Skype tvoj ili na mail, vidjet ćemo nešto da uradimo. U svakom slučaju postarat ćemo se za to ili potrudit ćemo se. Miću kaže, aha, ovo je nešto Kurir zanimljivo piše, ali Skupština Srbije, Dušan Vujović je izabran za ministra financija. Kaže Gaga, on je naš Milan Milenković je kao Baba Vanga, opet je nažalost pogodio, nikada se sa njim ne bih kladio. Evo, kaže, novo izabrani ministar financija reče da će se vlada truditi što manje da smanji plate i penzije. Vujović je rekao da će to biti sastavni deo rebalansa državnog budžeta za ovu godinu, koji očekuje da će biti upućen Skupštini početkom septembra. U meri u kojoj ne budemo ostvarili prihode, morat ćemo da povećavamo PDV, ali mislim da je mnogo bolje da imamo i političku podršku i podršku naroda za smanjenje deficita. Moj princip je da svi podjednako podnesu smanjenje deficita i duga, svi podjednako, ali da se ne, onda ne stavlja u postotke, nego u od tebe toliko da bi bilo podjednako. Niko neće biti pošteđen i niko ne bi trebalo da bude previše opterećen, rekao je Vujović. Pored smanjenja deficita, Vujović je kao svoj plan naveo suzbijanje sive ekonomije, što uključuje borbu protiv šverca cigareta i naplaćivanje akciza, kratkoročnu i duboku reformu sistema poreske administracije uz povećanje prihoda od poreza, kao i povećanje efikasnosti javnih preduzeća. Kažem, Mićo, znači smanjenje penzije i plata treba od nove godine iz drugog pokušaja očekivati, ja se izvinjavam, za 15%, a povećanje PDV-a za 2%, što znači da će sada biti 22%. Sve će biti podjednako opterećeni sa merama vlade, sem tajkuna koji će pobeći u ministre. E sad, kad bi tajkuni ministri oporezovali političare na vlasti sada i unazad 20 godina, uspostavila bi se ravnoteža, lakoće življenja, šta više reći. Kako Milanče reče, kuvanje žabe još uvek traje, ali sredić je njih bili kad tad. Da, da, Laki je malo nervozan. Hvala Gordani što me posetila, ali kako sam već rekao, kod Milanoj emisiji Gnev Srbije izgleda da autobus firme Braće Krstić iz filma Ko to tamo peva i danas radi. Eto, nedavno bili u Nišu, deco buši, buši, da se ja pitam, ja bih prevezao autobus preko ovog mosta i tata bi sine. Za prvi dan, kaže Gaga, posle odmora bila si sjajna, zakazujem sastanak sutra u isto vreme. Pozdrav, hvala ti Mićo, veliki pozdrav i tebi i naravno zahvaljujem se mom spoljnom saradniku Miću koji uvek ima zanimljive predloge za tekstove koje možete da pročitate, a i svakako komentare koji su meni ovako mnogo značajniji. Dakle, igranka i dalje traje, to bi se reklo, ali ajde pre nego što privedemo u samom kraju, pošto Dijana će, jel, Dijana dolazi, ne znamo još uvek, jel? Evo, Ogica, veliko zdravo, kaže, Dragana, najbolji odgovor na tvoje pitanje kako nalaze ove bitange zadovoljstvo u tome što oni imaju, drugi nemaju, u tome što je omiljena pesma Ivice Dačića, Seme Miljacke, ne može nam niko ništa. Patos. Da, i neverovatna stvar do koje mere ljudi mogu da budu sebični, a pritom čak i duboko nesrećni u celoj toj priči, jer to što im nedostaje neće popuniti ni jedan tanjer, ni jedan auto, ni jedan novčanik, nedostaju neke emocije i to ne može da se nadomesti tom megalomanskom potrebom. Još. Evo, kažem, Milan, jel, prijatelju, ovo vodi ka tome da će Srbija opet biti deo Osmanskog carstva, verovatno kao odgovor nekome. U svakom slučaju, još jednom, evo, ja pozdravljam, zahvaljujem se svima koji se danas javili, sa odmora smo se vratili, barem što se mene tiče, sutra u isto vreme. Evo, Boban, šta kaže, autobus bio pogodan, vrlo pogodan za zukiranje. Da, one žvake su bile zanimljive. Veliki pozdrav tebi. U svakom slučaju, sutra, kažem, u isto vreme, već znate, nadam se za koji minut, da, Dijana Milošević, ako ne uživo, sigurno će biti neka od repriziranih emisija, ako ne neki snimak. Što se Milana Milenkovića tiče, stanje redovno ujutru u njegovom terminu. Ja, posle toga, da, sutra ćemo učiti malo i ruski, ako se ne varam, a imat ćemo i francuski na repertoaru, tako da utorak je uvek zanimljiv dan. Srbija, zemlje čuda, prvo izdanje posle dve nedelje, što bi se reklo, kuliranja. Aleksandra Arsović kao moralna podrška danas, sutra nisi tu, ali tako, malo na nekim drugim lokacijama izmeštena, ali i dalje radno.
da, ja sam Dragana Kuklić, još jednom se zahvaljujem na podršci, drago mi je da smo svi na broju i naravno pravit ćemo akcije promovisanja i okupljanja i naravno bit ćete obavešteni o gostima koji su isplanirani ovako i sa kojima ćemo ospostaviti neke veze. Zahvaljujem se Gordani na posjećanju danas, ali uvažila sam i ono što ste mi rekli pre samog odlaska na odmor, tako da se iskreno nadam da će mi određeni ljudi odgovoriti na poruke i da ću imati prilike ovde da ih ugostim. Naravno, blagovremeno će svi biti obavešteni, tako da možete da čujete sve što bude bilo zanimljivo za slušanje, a nadam se da ima toga. Kad kažem zanimljivo, to je uvek još uvek po znacima navoda nezanimljivo, ono kao drago mi je da to slušam, nego žao mi je što to moram da slušam, jer na drugim mestima mi ispiraju mozak i misle da sam mnogo glup. To je otprilike završnica ovog, ove teme danas. Ja sam postavila to kao fenomen, zašto se to nama dešava, zašto nam plasiraju sve te priče koje nam plasiraju, a sa druge strane, iako tvrdimo da ne verujemo, ne reagujemo. Šta li kroz vodu pijemo? Do sutra.